današnji javni forum u Zaječaru, diskriminacija u Srbiji, sa temom posebno, sa posebnim fokusom na diskriminaciju Roma. Moje ime je Dragan Đorđević, ja sam aktivista za ljudska prava iz mreža Odbora za ljudska prava Srbije KRIS i želim vam dobrodošlicu, pre svega zahvalnost okrugu što nam je omogućio i gradu Zaječaru što nam je omogućio prostor da na jednom mestu porazgovaramo o problemima, mogućim rešenjima i uzrocima diskriminacije jedne grupe naših sugrađana, konkretno romske zajednice, jer kao što verujem da znate po svim istraživanjima, svim nalazima, romska zajednica spada u jednu od najdiskriminisanijih društvenih grupa u Srbiji u ovom trenutku. Sa mnom će danas biti moje kolege, naravno, zahvalnosti društvu Rom iz Zaječara, Miljanu Rašiću, jer mreža KRIS ovaj skup danas organizuje u saradnji sa udruženjem društvu Roma Zaječar. I pre nego što krenemo po agendi, zamoliću pre svega domaćina, tako kažem, pomoćnika gradonačelnika, gospodina Srđana Marjanovića, da nam se obrati u ime grada Zaječara. Dobro, hvala, ja ovo nisam očekivao, moram da kažem da iznenađenje, ali evo, da kažem da mogu... Da... Ovo je lepše deo na početku, posljedno za vam. Pa dobro, hvala što ste danas u Zaječaru. Ja sam sa Miljanom razgovarao na ovu temu u više navrata. Mi smo imali posetu Vitomira Mihajlovića pre mesec i po dana ili dva, tako otprilike, malo smo razgovarali o problemima Roma. Nažalost, slažem se u velikom delu da postoji ta neka određena doza diskriminacije. Ja sam neko ko želi da veruje da tu nema neke zle namere i da tu nema nekog smišljenog nastupa u tom pravcu. Neke korake smo preduzeli u pravcu poboljšanja uslova i rada i življenja romske nacionalne zajednice. Bitno mi je da kažem da su sve manjinske zajednice vrlo bitne za funkcionisanje sistema. Nekako se romska ističe u tim nekim zahtevima za saradnju i to je vrlo pohvalno. Pre svega je tu Miljan, on i ja smo često na kontaktu, često pokušavamo da rešimo neke probleme. Postoji veliki broj problema koji su nerešivi, postoji oni koji su rešivi, a koji se odlažu i postoji oni koji rešavamo. Malo pre mi Miljan rekao i to je dobra vez da već radimo i na to po pitanju postavljanja tog koordinatora za romsku nacionalnu zajednicu i ja verujem da se to već danas, ako ne danas, do kraja nedelje se to realizuje. Eto, da ne bi dužio, siguran sam da imate vi više od mene da kažete po tom pitanju, tu sam ja i da pokušam nešto da odgovorim ako postoji pitanje. Još jednom hvala što danas možemo otvoreno da pričamo novu temu u Zaječaru i nadam se da one probleme koje sam naveo kao nerešive, da će ih biti što manje i da ih više neće biti. Hvala vam najviše. Pomenuli ste da je romska zajednica jedna od aktivnijih u formulaciji, u saradnji, u komunikaciji sa donosiocem odluka. Ovaj skup ima za cilj između ostalog danas da pokušamo da direktno u međusobnom kontaktu, jer ovde su sa nama i stanovnici, pripadnici romske zajednice, pa i svega stanovnici romskih naselja, vidimo gde tu možemo kao zajednica da pomognemo, koji su to problemi koji će po prioritetu biti prvi kandidovani od strane romske zajednice. I to jesu, kako kažem, problemi, verujem, kao i u drugim mestima, pošto mreža KRIS svoje aktivnosti sprovodi u pet gradova, tako da ovo je drugi okrugli sto, drugi javni forum, juče smo bili u Negotinu, i problemi se manje više za sve gradove i sve sredine isti. Ali ono što je mene ohrabruje u vašem izlaganju, opet ponavljam da romska zajednica je aktivna i da želi da prosto nađe najbolje i najadekvatnije rešenje, i to odstupa od onog stereotipa predrasuda gde većinska društvene grupe, većinska zajednica, nažalost u javnom prostoru uporno gura romsku zajednicu da Romi nešto traže, Romima samo nešto treba da se da. Mislim, jedan od razloga zbog čega smo
Također ovdje danas je da osim tu komunikaciju koju imate malo strukturiramo i saznamo što se dešava u Zaječaru. Krenut ćemo redom po agendi. Moj kolega Dušan Prevolović, koordinator odbora za ljudska prava, predsjednik odbora za ljudska prava Negotinu, koordinator kancelarije Kris u Negotinu, će vam nešto više reći o samom projektu i o tome što mi radimo kada su prava romske zajednice u pitanju. I na kraju ovog mog uvodnog izlaganja, ovo danas se organizuje zahvaljujući, ovaj skup se danas organizuje zahvaljujući podršci Silver Red Defenders, švedskoj nevladinoj organizaciji branitelji građanskih prava, a sredstva za tu podršku je obezbedila Švedska međunarodna agencija za razvoj SIDA. Dušane, izvoli. Hvala Dragane, hvala gradu Zaječaru, hvala okrugu. Gospodin Marjanović, ovdje predstavlja općinsku upravu. Hvala njima da dosadašnjem razumevanju, a kada su u pitanju nacionalne manjine, koristili su tu mogućnost, a nisu bili obavezni po zakonu, ako se radi o Savetu za međunacionalne odnose, gdje također može da se artikuliše i ono što je problema i ono što je dobro unutar nacionalnih zajednica ovdje na teritoriji grada Zaječara. Također, ja sam i malo pre rekao medijima, grad Zaječar je član stalne konferencije opštine i gradova, iskoristili su taj dobar put za uvođenje koordinatora za romska pitanja upravo kroz tu stalnu konferenciju gradova i opština. Nažalost, Negotin nije, ali smo iskoristili kontakte preko Miljana Rašića, predstavnika romske zajednice i predsjednika društva Roma i budućeg koordinatora, da i koordinatora za romska pitanja, odnosno koordinatora za prava Roma, odbora za ljudska prava Negotin, gospodina Dobrice Selimović, uključimo u te sastanke, pa da nekako makar i na mala vrata i Negotin uđe u tu priču, zato što se tu radi o međunarodnim organizacijama koje učestvuju sa ponekad odnosom 1:10 dinara na 1 dinar, lokalne samouprave 10 dinara ulažu. Imate primjer iz jednog malog mjesta Prokuplje koji ima mnogo više pripadnika romske zajednice nego ti Zaječar zajedno i da je tu uloženo oko 80 miliona dinara, a od toga 19 miliona je uložio sama opština. To su velike pare, što on kaže, dolazi iz Negotina, to nema šanse. Ove godine je bilo odreda nekih 3 miliona dinara koji nisu ni potrošene, preneće se u sljedeću godinu, za sljedeću godinu je zemljišno nekih 10 miliona, ali to je u nekom preseljenju jednog nekog malog naselja. Razmišlja se o kontejnerima, gdje se mi to usprotivimo, zato što su kontejneri privremene mere, privremeno će biti. Idemo na to da se sa međunarodnim nekim organizacijama ipak napravi grada od čvrstog materijala, a siguran sam da i međunarodne organizacije neće dopustiti da se pitanje premeštanja ovog neformalnog naselja bude putem kontejnera. Se vratimo na ovaj projekat Mreža pravne pomoći za Rome. Iako mi radimo od 99. godine pravnu pomoć koja podrazumeva zatvaranje celog kruga, to znači i zastupanje pred sudskim organima. Ja sam za ovih godina dana od decembra mjeseca do sada mnogo naučio, pogotovo kada su u pitanju predstavnici romske zajednice, odnosno Romi. Jako dugo radim već ove izveštaje u senci za potrebe Saveta Europe, bilo da je u pitanju okvirna konvencija o nacionalnim manjinama ili regionalna povelja o regionalnim ili manjinskim jezicima. Upravo ovim projektom prvo sam sam ja, a drugo pokušavaju kod svojih kolega, a i putem medija, sve građane, da skinemo na stereotip kada su u pitanju Roma. Ono što sam ja zaključio, Romi su vrlo pragmatični, pošteni i imaju cilj da ostvare svoja prava. Nemaju oni neke velike prohtjeve, mi do sada još nismo naišli da neko od predstavnika romske zajednice traži nešto besplatno. Ako je u pitanju Centar za socijalni rad, gdje se uglavnom podnose zahtjevi
za jednokratnu ili drugačiju novčanu pomoć, to je ono što im zakon dozvoljava. Znači nisu to Romi izmislili i nije to nešto njihovo što oni zahtevaju mimo toga, nego je nešto što je zakonom propisano i oni žele samo da se to poštuje. Kada su u pitanju ovo, govorimo o pritisku na donosioce odluka. Ne mislimo ništa loše po tim, nego, ja sam malo pre rekao, zbog lošeg sprovođenja dekade Roma, ona je ponovljena. Znači, mi imamo ponovo sada dekadu Roma 2015-2025. Na čelu te dekade Roma je ministar iz vlade Srbije. Zamenik predsjednika je također ministarka u vladi Srbije. I valjda to pokazuje ozbiljnost države da želi da se bavi ovim pitanjem. Također, završena je nova strategija koja je dobila pozitivne ocjene, recimo od Poverenice za ravnopravnost, i čekamo da se ona usvoji na vladi Srbije. A upravo ta strategija kaže dodatnu mobilisanost svih činilaca društva. Kažem vam, dodatno mobilisanost, to znači da malo ubrzamo rad kada su u pitanju ti zahtjevi, kada su u pitanju uočavanje samih problema na terenu. Mi smo obišli, ako je u pitanju opština, odnosno grad Zaječar, recimo obišli smo Avramicu gdje su vrlo loši uslovi, stambeni uslovi, ljudi u onom delu, se tamo je više nacionalno naselje, ali imamo jedan deo koji je romski i veliki je problem što to nije vlasništvo grada Zaječara, nego je to vlasništvo Rudnika i tu sad otežava ovaj problem u saradnju sa ovim međunarodnim organizacijama da se tu nešto renovira, ulaže i tako dalje. Drugo je što Rudnik, koliko sam ja vidio, daje struju i ja to ne plaća, ali su uslovi, verujte mi, vrlo, vrlo loši. Ima to nešto gdje grad može da pomogne, ako je u pitanju prevoz, ako je u pitanju nešto što njima dodatno treba. Vidio sam da nema ni prodavnica, nema ni baš najboljih puteva. Donositi odluka, trebalo bi da se možda ne kriju iza onoga, ne možemo vezati električnu energiju zato što to nije legalizovano. Evo sad, svi ste vidjeli sinoć što je šesti po redu zakon o legalizaciji. Ako mi čekamo da se sve to završi, budite sigurni da romska zajednica nikad neće imati električnu energiju, pogotovo u takvim, jer mi imamo u Srbiji naselje koje se zove neformalna romska naselja. Također u pripremi, kolega Dobrica je malo prepodelio neke materijale, radi se o pripremi, mislim da je to oko ovog zakona o legalizaciji neformalnih romskih naselja. Da, to je to postavljeno. Moramo gledati, ako je u pitanju legalizacije, ako je u pitanju da se to ubrza. Mi imamo neka pozitivna iskustva kada je u pitanju EPS snabdevanje ili EPS održanje, sad nisam baš najsigurniji tu, pošto su to neka nova imena za nas. Mislim da je EPS snabdevanje ovi što naplaćuje, a EPS održavanje ovi što postavlja struju. Pa dobro, kod nas je bitno sad ovi što vežu struju. I tu sam primijetio razliku. Recimo, ovi što vežu struju, oni žele. Kada se podnese nekakav zahtjev, ne znam, za legalizaciju, ako je to u pitanju opštine, da opštine, ili ako je u pitanju, ne znam, može da se podnosi zakon o otkupu tih stanova, kuće i tako dalje, što ne mora da bude otkupan, dovoljno se podnese zahtjev da bi EPS mogao da stavi privremena kontrolna brojila. Mi smo time rešili problem, da oni ljudi privremeno imaju. Romi u takvim naseljima nisu tražili da im neko drugi plati struju. Na osnovu takvog ugovora, oni će potpisati ugovor sa EPS-om da plate struju. To imamo slučaj u nekom romsko naselje, opština je dala uverenje da su oni bespravno tamo ušli i samo su platili one kuće i kablove, a jedan predstavnik Roma na osnovu tog uverenja o prebivalištu, a da je on tu bespravno, potpisao ugovor sa EPS-om i
to naselje ima 10 porodica, ima struju. Isti je problem sa komunalnom mrežom koji je pitanje voda. Mi smo tražili i bilo isključenje vode, da se dozvoli da tim ljudima dug plata na rato i da priključenje plata na rato. Komunalno preduzeće je izašlo u susret, odobrili se to. Imam sad slučaj sa EPS-om na 9. Mi smo napisali molbu da je neko ento lice došlo u kuću, nema struju, zato što prethodnik nije platio struju. Sad ovo lice želi da plati taj dug, da bi EPS vezao struju. I da normalno nastavi da plati sad. Su napisali zahtjev da on tuđi dug plati na rate. EPS na devani nam je odgovorilo da oni to ne mogu da odobri, jer ljudici moraju da rade, mašine troše, ne znam, gorivo, radnici traže platu, ima li potrebno to. Či totalno ne razumevali, potpis nekakav menadžer, ne znam, EPS na devani, ne sjećam se, nebitno je njegovo ime, ali to je copy-paste urađeno. Znači, to uopće se nije razmišljao, niti je se ušlo u suštinu, a pitao bi se da li bi taj čovjek isto uradio da je u pitanju njegova kuća ili njegov prijatelj ili njegov sin da želi da uđe u kuću i dakle, tu imamo slučaj u Brezoniku u Boru, zbog nesređivanja, znači ljudi napuštaju tamo ono naselje koje je katastrofalno stanje, vlasništvo publika Bor, dolaze drugi, i ovi drugi što dolaze u tim nehumanim uslovima ne mogu da imaju električnu energiju zato što njihovi prekupci to nisu platili, struja je isključena i oni ne mogu i da žele, ne mogu na rate. Znate, ko se skupi nešto više od 10, 15, 20 hiljada, pa ne možete očekujete od pripadnika romske porodice koji je došao u taj nehumani prostor da plati 10, 20 hiljada električnu energiju. Znači, totalno nerazumevano. Imali smo slučaj u Nišu gde je grad prihvatio kad su ti mimo svoje volje dovedeni u jedno naselje i da je posle određenog vremena da sam grad način ne zna zašto je prekinuto plaćanje električne. Ljudi su ostali bez struje. Mi smo vidjeli i pokušavamo da utičemo na romsku zajednicu, nemojte tražiti da vam neko drugi plati. Platit će vam mjesec dana, dva i posle toga više neće plaćati. Nađite načina da vi budete nosio odgovornosti jer onoliko koliko možete, toliko ćete potrošiti i toliko ćete imati. A mi ćemo pokušati upravo kroz ovaj projekat da vršimo pritisak na donosce odluka, da izađu u susret i da im se dozvoli makar ovo. Ima milion stvari sa kojima se jedan mali čovjek susreće. Veoma se teško da živi u Srbiji, svi građani Srbije teško žive, nacionalne manjine će im se žive malo teže, a pripadnici romske zajednice kao pripadnici nacionalne manjine mislim da žive najteže. Imali smo mi raznih komentara, pošto postoji jedna komisija tamo gdje smo i mi predstavnici te komisije. I kažu, a zašto nisu sposobni za rad? Nekako, dajte ih posao da vidimo da će. Pa ćemo ih posao osuditi, da neće da radi. Ajde, neka se neko javi, neka kaže, evo posao za Rome, a oni neće da radi. Ali da se razumemo, mi su Romi specijalizovani samo za komunalno preduzeće. Kad idete u Beograd, mislite da niko drugi ne zna drži onaj šmrk tamo u ruci, pere ulicu, još samo Romi smo. Nije tačno. Taj posao dobio je samo Romi. Mi smo imali juče, jer nisam hteo da reaguje predstavnica lokalne samouprave, gdje su rekli oko ovog, ja ga ne znam, zovem prinudan rad, ovo što se ne znam, 28 sati mjesečno određuje 4 dana po 7 sati da nosioci socijalne pomoći, mi smo dobili iz centra, znate što to znači. Da kaže, komentar je bio, pa to je lak posao, samo malo čišćenje, to se, znate šta? Zašto moraju da čiste ako ti 28 sati? Mi imamo arhiv u Negotinu, gdje se po ceo dan dobro plaćeni službenici, ceo dan kopiraju na sred. Pa dajmo, pošaljimo ih tamo u arhivu da kopiraju, što moraju da čiste ulice? Imamo u sudu sređivanje dokumentacije, nošenje onih fascikli i sređivanje tamo. Imamo i pismenih, imamo koji su školovani. Dajmo im da rade u arhivama, da arhiviraju te stvari, zašto tih 28 sati mjesečno, zašto moraju da čiste ulice, zašto mu kaže lagan posao. Ja mislim da je taj zakon pred Ustavnim sudom, da taj zakon nije dobar i diskriminatoran. Ako dozvolite kasnije da objasnite tog zakona i uopšte, sada evo čujem novinu da kažete da je obavezno 28 sati, recimo u nekoj opštini, ako sam vas dobro razumela. Nigde nije obavezno, to je potpuno dobrovoljno. Znači, danas važeći zakon o socijalnoj zaštiti
je samo dao kao mogućnost dobrovoljnosti, jer osnovni princip, da li će korisnik novčane socijalne pomoći dobrovoljno da odradi i za taj rad da dobije nadoknadu i za tu nadoknadu da se umanji socijalna pomoć, odnosno ukoliko je nadoknada veća od iznosa socijalne novčane pomoći da se ukine za vreme dok je radno angažovan. Znači to je potpuno, ne znam o čemu se radi, ali vam odgovorno tvrdim da je ovakav zakon, menjaće se taj zakon, kakve će rešenja biti, to je dobro da se uključite na vreme, jer upravo kod izmene tog osnovnog sistemskog zakona o socijalnoj zaštiti daje mogućnost vama, organizaciji, da participirate i da dajete sugestije s obzirom da je dosta korisnika iz te naše manjinske grupe. Kao i svakom zakonu, uvijek imamo one koji su za i protiv i ovaj zakon izazvao dosta pažnje i s tim mi želimo da verujemo da zakon pisati je možda mislio najlepše i najbolje, ali uvijek nalazimo na lošu primjenu. Ili nema primjene, ili je loša primjena. Ja ne bih želeo da nikog optužim, pošto i jutro sam pošao iz nego sam imao sam malo duži razgovor sa predsjednikom centra socijalne zaštite, imao fantastično saradnje. Čak i kad ne ide kako treba, lepo se razumemo. Ali, znate što praksa kaže u Negotinu? Ako ne ispoštujete tu mogućnost koju možete, a ne morate, onda nećete biti na spisku za socijalnu pomoć koju se predaje opštini. Znači, onda nećete biti, ovo vas favorizuje da budete na listu. Ako vi nećete da prihvatite ovih 28 sati, onda vi čekate tamo na začinu da biste bili na listi da dobijete nešto jednokratno ili više. Za to bi se radi. Taj zakon možda, zato na pisa točki nije razmišljao o tome, ali da se dešava se i reći će, on ne želi da radi ovo, a što bi mi onda dali ako on ne želi? Možda neko ne želi iz drugog razloga, možda neko želi to što da radi neki cenjeni posao. Ako dozvolite, vrlo je korisno, evo su predstavnici organizacije naše romske organizacije od Uveđu, a ima pretpostavljam i drugih ovih gradova tu i opština na našem regionu. Znate, jedno mora svako da zna. Nadoknada koja se prima ako se neko angažuje, pa i u to komunalno preduzeće, znači smatrate da Romi nisu samo za komunalno preduzeće, nisu za poslove koji se tamo realizuju. Ali nadoknada mora da bude isplaćena od tog javnog preduzeća, odnosno ustanova ili službe ili nekog privatne kompanije ili privatnog privrednog društva. Nadoknada za rad mora da bude isplaćena. I za tu nadoknadu se umanjuje novčana socijalna pomoć. Prema tome, ne ide se dobrovoljno na rad da bi se primio puni iznos zakonskog utvrđenog iznosa novčane socijalne pomoći. A šta se dešava prema tome, znači, ako ste prihvatili i dali izjavu da želite da budete angažovani, vi po ugovoru, po jednom od ugovora o privremenim i povremenim poslovima, ugovor o delu, primit ćete nadoknadu za 28 sati, kao što je gospodin naveo. I za to, za tu visinu nadoknade umanjen je novčani iznos za taj mesec i mesec u kome ste odradili tih 28 sati. Znači, to je potpuno dobrovoljnost. Za jednokratne novčane pomoći koju vi vrlo često podnosite preko centara za socijalni rad ili neposredno opštinama i gradovima, jeste, to je sasvim druga priroda tih novčanih davanja. Nije uslovljeno sa novčanom socijalnom pomoći kao trajnim pravom za porodicu i pojedinca koji je dugoročnije ugrožen nego nekom trenutnom zatečenom situacijom koja vas dovodi u poziciju da za trenutno stanje koje vam se desilo, neki slučaj, neka okolnost za koju vi imate pravo da potražujete jedan put, i zato se zove jednokratna novčana pomoć, da potražujete da bi rešili tačno, precizno situaciju ili okolnost koja vas je ugrozila ili člana porodice, dete, pojedinca itd. Znači, znači, novčana socijalna pomoć isplaćuje se iz Republike, jasno je definisala,
da ovaj postojeći zakon daje mogućnost da pojedinac, korisnik, njegova porodica mogu da se izjasne pred Centrom za socijalni rad da li žele da se radno angažuju, da za te sate radnog angažovanja dobiju nadoknadu od, da li privatno, od privrednog društva, da li javnog ili privatnog privrednog društva, i za iznos da su manje nadoknada. Znači, to da vam bude jasno. A šta se dešava ako takva osoba mora da ode na, na bolovanje, da bi prosto krip problem pa, znači, u zdravstvu, šta se dešava, kako se onda rešava? Znači, vi ste tamo angažovani po SAP-u. Dobro. Znači, po SAP-u. U zavisnosti od ugovora, ako imate ugovor o delu, vi se sada ugovarate za neki posao, određeni posao koji biste odradili određeni broj sati. Ako idete na privremene i povremene, to su neke različite prirode koje vam daju mogućnost da, i, da se čovek privremeno razboli, odnosno da bude privremeno odsutan po osnovu bolesti. Znači, to su različite sada situacije u zavisnosti od ugovora. Još jedno pitanje, u slučaju da on radi na tim privremenim povremenim poslovima i za taj mesec mu se sad umanji socijalna pomoć, a on u firmi kasni plata. E pa, to je najveći rizik sa kojim se mi susrećemo u čitavoj Srbiji i naši korisnici Zaječarskog centra za socijalni rad, upravo kada smo ih pozivali, znate da ste vi svi pojedinci odavde dolazili, davali izjave pred centrom da li želite da budete radno aktivirani, ali pritom sam ja obavila konsultacije sa privrednim ovim društvima privatnih i javnim preduzećima, službama i ustanovama i dobila saznanja otprilike da li se kasni sa zaradama i kad bi bile nadoknade po tim ugovorima isplaćene, jer u protivnom, ako se angažuje u novembru, u ovom tekućem mesecu, nadoknada za novembar mora da bude umanjena. A sada imate sledeću situaciju, da čovek realno odradi tih 28 sati i da mi smanjimo, a da bude isplaćen iduće godine, aprila, meseca. I to je onda jedan veliki problem za porodice, ugrozile bi se porodice i to prosto je to. Da. To je realna situacija i mi u Zaječaru, oni ljudi koji su se izjašnjavali, ima ih dosta, koji su rekli da želim, hoću, kasnije nijedno javno preduzeće nije moglo da garantuje, ili čašto više i ovi preduzetnici privatni i neka druga privredna društva nisu mogli da garantuju da će narednog meseca, za protekli mesec, da isplate nadoknadu, a to bi ugrozilo vas. I mi smo to vama stavili do znanja i vi to svi znate, znaju nacionalne službe koje nas prate u tim realizaciji tih aktivacija korisnika novčane socijalne pomoći. Da, zna lokal i otprilike to je to. Stanje u Zaječaru je ta. Hvala na ovom dodatnom objašnjenju, upravo tako i zamišljeno da razjasnimo neke da. Stvari gledajući se ovde ulice. Moramo ovdje da imamo u vidu da je stranka i neuka, ne može da i ne mora to da razume i opet pričam iz iskustva šta se susrećemo na terenu. Kada se radi o socijalnoj pomoći, vi znate da određeni broj meseci u godinu dana možete da primate. E sada, također imamo ono dobra namera, u ovom slučaju Centra za socijalni rad, i ovaj, da li imamo razumevanje od korisnika i želju baš tako. Recimo, imamo slučaj da, ako je to 6 meseci ili 9 meseci, predstavnici centra gledaju da vam to predlažu u one, da tako kažem, mrtve mesece. Da. Kad vi ne možete da nađete neki dodatni posao da radite, da tad primate, a kad ima ono letnje, ne znam, prošle, da tad ne budete korisnici toga, da biste mogli da budete, da nađete i neki drugi posao. Sad neki ljudi se sa tim ne slažu. On želi svojih 6 ili 9 meseci, se zavisi, želi da iskoristi kad on želi ili možda kad on ima potrebu. I znači, živi smo ljudi, svako ima svoje potrebe, ne živimo po nekom, ne znam, pa samo određenim delovima godine imao. Znači, i to da se razjasni. Ne mora da se prihvati to, ali bilo bi dobro da možete da imate jedan kontinuitet primanja. Ja sam teo da razumem i da prihvatim da je predstavnik centra, kad je to rekao, jel, danas možete da radite, zaradite neki dinar, čim vam se ta mogućnost otvori, mi ćemo vam otvoriti mogućnost korišćenja vašeg zakonskog prava 6, odnosno 9 meseci primanja te socijalne.
ponovo ponavljam, stranka može da bude neuka, ljudi dolaze, podnose zahteve, prolazi pređi broj vremena, znači mesec dana i dva, niko im ništa ne odgovara, oni nisu to predali u dva primjeta pa da im neko udari peča da oni znaju, dolazi i kaže pa mi smo negdje oko Đurđevdana ili mi smo negdje ne znam tada predali, ja ne moram da znam nikad je Đurđevdan, nikad je ovo, a ne znamo ni šta je predao, a nemamo nikad kao odgovor. Sada neko će pa neko kod nas nije došao. Juče smo dogovorili uopšte da se zavede svaki zahtjev koji dolazi u centar socijalni rad, jutro dolazi stranka kod nas, uradimo dva primjerka, kažem joj gdje treba da idemo, vraća se sa neoverenim papirom, dodatno zovem centar i pitam zašto niste dao pa ova devojka nije znala. Jer kod nas je sada, mi znamo za što je ona traži, znači u pitanju svojih lekovi i ne znam šta treba da treba, ali može da se desi zloupotreba, imamo svakakvi ljudi i svakakvi s kojima sam da kaže, ona nije ni došla, nije ni predana. A mi nemamo nikakav dokaz da je predana, što nije da je. Pa ne, mi ćemo naknadno da je zavodimo. Ma ljudi kad nešto ulazi u neku instituciju, neku organizaciju, to se odmah zavodi. Ne možemo mi sutra da zavedemo nešto što je stranka danas podnela. Imamo slučaj da se neko odbija usmeno. Mi kažemo, a morate da izdate to rešenje, bilo da je potrebno nekdo, zašto? Može da bude pravna pouka, može da poslije ljudi odzada se žale. Kaže, idi žali se. Ko vam je rekao, rekli smo u centru da se žali. Na šta? Ne znam. Pa šta ste podeli? Pa ne znam. Pa gde je to? Pa kod njih. Kaže, imamo iz pošte, da smo poslije to pošte. Ali šta ste vi podneli tamo? I ti znamo šta su podneli. Možemo da verujemo nekoga. Mi niti imamo problem, imamo želju da idemo da kontrolišemo nekoga sada u arhivi Centra socijalna da vidimo šta je Petar Petrović pre tri mjeseca predao. Trebalo bi da bude, opet kažem, u duhu te strategije, u duhu toga, ajmo da pomognemo, nije niko izabrao da bude socijalna slučaj, nije niko izabrao, ja znam dosta mojih prijatelja Roma koji ne žele da podnose, da podnose zahtjeve socijalne, ne žele, jednostavno ne žele. Kaže, ne mogu to da. To je lično pravo, ostvaruje se na osnovu ličnog zahteva. Svi ti ljudi imaju i svoje dostojanstvo i svoju čast. A neko nekoga odbiš, odbi ga onako kako zakon. Juče smo se dogovorili i danas prvi dan, jutarnji sat, na prvi nego smo pošli, oni rade po staru. A gde je to? U Negutinu. Pa znate, to je praksa centara za socijalni rad, svaki centar je jedna institucija. Znate, propisi su jednaki za sve centre. Međutim, organizacija centara je sada... Imamo slučaj u Boru gde je policija rekla. Praksa je takva. Te su se referent, ne znam koji je centra socijalna, mislim imamo da ime i prezme. Evo, ovde je... Biće podneto pritužba, samo da kažem, da su ljudi, zatraženo je... asistencija policije da se ljudi izbaci iz kancelarije centra socijalne rade. Kada smo sve ono sabrali i poduzeli, mi smo predstavnik centra prekoračio svoje ovlašćenja, došlo do vređa, pa niko neće dozvoliti da ga vi vređate u vašoj kancelariji. Neće niko dozvoliti svako, bilo da je on Rom, bilo da je on Srbin, bilo da je Mađar, neće dozvoliti da ga neko omalovažava da ga vređa. I usta da mu pripretite policijom i da ne znam. Podnećemo ovaj pritužbu policiji protiv takve. Imamo u opštinskoj upravi. Gde ne žele da se bave ovim. Ne želimo mi to. Imamo mi veće prioritete u našoj opštini od toga. Da su građani najviše prioritet. Sve to zbog građana. I onaj asfalt je zbog građana. I centar je zbog građana. Nisu ljudi zbog centra socijalne, nego centar je zbog ljudi. Nije opština tu da bi ljudi služili opštini, nego je opština da služi. Tu pokušavamo da održimo. Ponavljam, opet hoću da vam kažem sa šta se susrećemo da bi znali. Bespravno je radnik javno-komunalno ušao u privatno dvorište romske porodice. Iskinuo je sat. Nema pravo da radi po zakonu to. Kakav sat? Merni sat. A merni sat? Iskinuo je sat. Za vodu. Za vodu. Zakon je o državi. Po hitnom postupu sud rešava vraćanje u prvobitno stanje. Direktor javno komunalno kaže, iskoristi pravo i tuži. Neću da pravi. Zato što želim sa radim sa javnim komunalno, jer ima još 1000 takvih u gradu koji nisu platili vodu i došli do ovoga. Dogovorili smo se da čovjek plati na rate taj dug, da plati ponovno priključak koji smo svi zato što oni kazali priključak, e onda tu ide i komunalno, i ovaj voda i kanalizacija, pa ja nemam kanalizaciju, ali po ugovoru mi ne možemo, moramo imati kanalizaciju. Nema kanalizacije.
a na plaći kanalizacije. Onda smo uspjeli da to skinemo, da se kanalizacija ne pa samo to se. Dogovorili smo se. Nažalost, 60 dana je proteklo jun i jul na 40 stepeni. Tri porodice su u tom dvorištu, romske, koje su 60 dana bile bez vode, zato što nismo mogli da pokrenemo, da stignemo do zadnjeg onog koje treba da to uradi. Na kraju dogovorili smo se i evo, čovjek plaća i dug, plaća i ponovni priključak, ne daje mu niko besplatnu vodu, ali nismo otišli ni na sud. Onda smo našli rješenje da smo u drugom naselju, zahvaljujući ovdje pozitivnom dogovoru, u drugom naselju smo mnogo brže sredi taj posao. Ne želimo ovdje da neko kaže, mi imamo, ne znam, 18 advokata u mreži, Kris, mi ćemo vas tužiti. Neki stranci nam daju pare, mi nemamo nikakav problem. Ne, upravo suprotno. Ne želimo to, želimo dogovor. I to smo tako definisali pritisak na donosioce ovdje. Radili smo projekat gdje smo imali problem sa ovim osobe sa invaliditetom, gdje jedna firma asfaltira, druga firma radi trotoare. Nema spuštenje moć. Ulazi u javne institucije su neadekvatne, gelenderi, stepenište, šalteri, toaleti i to sve. Po projektu je zamišljeno da se to odnose krivične prijave fondi. Ne bi postojala institucija, ne bi postojala mjesto, ne bi postojala opština u kome koja to ima. Moramo da razumijemo da je ipak ovo Srbija, da je ipak stanje tako kako jeste, da nešto ne može preko nas. Mi smo lako donosili zakone, da se uklapamo sa, ne znam, tamo evropskim nekim gradovima i tako dalje. Ali nije tako lako preći sa konja na magarca. I sad magarca na konju. Mi smo obrnuti sa magarca na konju. Nije baš tako lako. Treba imati razumevanje, ali u pravom smislu treba upravo ti donositi odluka da shvataju da može nešto i malo napornim radom, dodatnim zalaganjem da se reši problem. Ja neću više da razmijavim. Mislim da Miljan treba da sa svojim kolegama da svoje iskustva ovdje iz Negotina, iz Zaječara, kao što smo mi ovdje iz Negotina delimično preneli, pa da vidimo lepo što ste vi ovdje prisutni, a mislim da je Centar za socijalni rad najveća meta korisnika. Vi ste kroz svoje izlaganje, gospođa Andrijašević kroz komentar i reakciju, prosto tako jedna od tema koja jeste bitna, na nivou izjavena da ima realnu dimenziju, znači politika i primjena tih politika. Jer glavni problemi, ključne oblasti gde su problemi, gde nastaje diskriminacije, jesu stanovanje, jeste socijalna zaštita, jeste obrazovanje, jeste zapošljavanje, jeste bezbednost na kraju krajeva. Zbog toga smo zahvalni što imamo predstavnike svih tih institucija na okolnom nivou danas sa nama. No dobro, kao što je Dušan rekao, Minja Rašić, predsjednik društva Rom, Miljane, moment je zvoli. Hvala puno. Ja bih na početku da se zahvalim svima vama puno osob, što ste uzeli učešće u današnjem ovom našem forumu takozvanom. Pa ajde na početak da prvo i pohvalim saradnju koju imam sa ovim institucijama, kao što je, naravno, prvo moram da pohvalim najveću saradnju koju trenutno imam, to je Crveni krst Srbije, tačnije Crveni krst Zaječar, tu je vlada. Prosto nas dvojica trenutno radimo, čini mi se, najviše po pitanju Roma. I ne vezano samo za Rome, radimo sada po selima, to neko naše mapiranje. Naravno, tu je i Crveni krst sa kojim ja slobodno mogu da kažem da imamo ekstra saradnju. Znači, ja ne znam da naravno, postoje ti neki sitni problemi koji mi rešavamo, slobodno mogu reći, u hodu. Naravno, znam da Crveni krst nije svemoćan, pa prosto ni on ne može neke stvari za... Mi ćeš centar za socijalni rad. Nije svemoćan, tako da ni on ne može neke stvari da rešava za naše Rome samovoljno ili ti sam. Naravno, tu je jako, jako bitna saradnja gradske vlasti sa nama. Tako da moramo svi zajedno da se uhvatimo u koštac sa problemima koje ima kod naših Roma. Naime, problemi kod naših Roma su konstantno sve veći, do duše. Trenutno se
oni u nekim poljima i smanjuju. Gde najviše imamo pomaka, to je obrazovanje. Prosto od uvođenja pedagoških asistenata, mi od onih famoznih 0,3%, sada imamo preko 25-27% obrazovanih Roma. Znači, slobodno mogu da kažem da nije više ono da se naše mlade Romkinje udaju sa 13, 14, 15 godina, prosto sada naša deca završavaju i srednje škole, i osnovno obrazovanje, da krenem, pa imamo i fakultetsko obrazovane ljude, tako da naši Romi se svakodnevno trude da podignu svest kod većinskog stanovništva, samim tim i budu odlični ljudi. Prosto moram da se nadovežem na probleme, ajde da krenem redom od Avramice, pošto smo tamo najviše, čini mi se, radili. Jeste, stvarno je užas kako oni ljudi žive tamo. Oni nemaju prevoz adekvatan, oni postoji prevoz koji nije redovan. Put od sela, to jest od samog ulaza, pa svet kroz selo je u katastrofalnom stanju, nemaju rasvetu. One zgrade su im oronule, u jako lošem stanju, ali tu se pa javlja jedan doduše. Ima segmente gde može gradska vlast da učestvuje, a to je eto to neka rasveta, ti neki prilazni putevi gde može gradska vlast da to malo priuredi. Naravno, ono najbitnije to je stanovanje njihovo. Tu smo mi u problemu gde bismo mi mogli da dovedemo organizaciju koja iz Novog Sada radi, to je Eho organizacija. Oni rade, trenutno se radi nacrt zakona o legalizaciji neformalnih naselja, kuća, gde oni tim njihovim programima imaju dogradnju sanitarnog čvora, krovova, maltene celog stambenog kompleksa, naravno u saradnji sa lokalnim samoupravama. Međutim, u Avramici smo naišli na probleme, tačnije problemi su vlasništva, jer je to naselje je više etničko, ima raznih struktura ljudi, ali naselje je prvenstveno vezano za rudnik. Tako da su svi oni na jedan način vezani za rudnik i nemaju ta neka rešenja koja njih ovlašćuju da su oni vlasnici tih stambenih kompleksa. Tako da smo tu u problemu i ne možemo da im dovedemo investitore, kao što je ta organizacija, prosto niko neće u tuđe da ulaže, sutra da može to da neko sruši, da kaže to je moje i nikom ništa. Dalje, pa problemi su eto tu, kod zapošljavanja. Prosto mi dan danas je 21. vek, nemamo ni jednog Roma koji je zapošljen u ni jednim javnim institucijama. Znači, prosto to je jako svedeno na minimum. Prosto, iako ga ima, to je možda na 100%, 0,1% nekog našeg Roma. Znači, prosto moramo da krenemo odatle, da probamo da dovedemo u sve institucije barem po jednog čoveka. Počeo od gradske uprave, pa sve naniže do samih centri za socijalni rad. Prosto je lakše našem pripadniku romske nacionalne manjine da na nekom šalteru, vezano, ajde ponovo za gradsku upravu pričam, imate nekog našeg Roma koji će tamo da sedi, pa priđe neki naš Rom, gde će moći na našem jeziku da mu se obrati, da kaže, ej, tu ima problema, pošto možda neke stvari lakše njemu da mu objasni na našem jeziku, nego da objašnjava na jeziku većinskog stanovništva. Problemi su svakojaki. Evo sad moram da napomenem, od pre par dana, to nisam izneo još u gradskoj upravi, jer čekam, pošto mi imamo odličnu saradnju sa mrežom KRIS, to je sad vezano za besplatnu pravnu pomoć, čekam odgovor, tačnije šta dalje raditi, a tiče se pijace koju mi imamo. Pre par dana je upala kod njih, da li po prijavi, ali koliko sam ja saznao, to je prijava bila direktna, gde su upali inspekcija rada i od njih zahteva da oni imaju svoje fiskalne kase, firme, račune, što je nemoguće, to je polovna roba, gde oni nemaju ni poreklo robe, prosto to je roba tamo, dolazi iz inostranstva na specifičan način i oni se tu sad susreću sa problemom. Prosto su sada stavljeni u jako nezgodnu situaciju, doći će da naredni put, koliko ja znam,
biće totalno da im zabrane rad. Prosto pojedini ljudi to im je jedini izvor prihoda. Da ne pričam koliko ljudi koristi centar za socijalni rad i materijalnu pomoć, maltene svi koriste, snalaze se, naravno svi znamo da ta primanja preko centra nisu 100.000, nego su 10.000, 12.000. Prosto nemoguće je da petočlana, četvoročlana porodica, pa i sam pojedinac živi sa 10.000 dinara danas, kad su nameti preko 30.000, primjera radi. Tako da će biti sad tu problema, nadam se da ćemo naći zakonske osnove da probamo da to stopiramo ili da u dogovoru sa gradskom vlasti probamo da im rešimo to mesto oko zvano pijac i da će naravno za sve te, za to što im pruže grad, oni plaćati neke paušale ili već kako se to već zove. Nadam se da ćemo uspeti to da rešimo u ovih par dana. Naravno, moram da kažem da je jako bitno da oko tog zapošljavanja. Prosto, ja moram da kažem da trenutno, na jedan mali kraći period, mi imamo nekog pomaka u saradnji sa Kancelarijom za radno angažovanje i sa, slobodno mogu reći, i gradom, sa gradskom vlasti. Uspeli smo da jedan kraći period zaposlimo 60 malih Roma. To je po projektu i to je rad na 48 sati. Gde oni primaju nadoknadu do 10.000 dinara i samim tim sad se projekat završava i ponovo nikom ništa neće biti. Prosto moramo da vidimo da nađemo neko trajno rešenje, da prosto naši Romi nisu zavisni od centra za socijalne radi, od te neke minimalne socijalne pomoći. Jer je najlepše kad, ja prosto moram da kažem da je jako bitno kad svi imamo te neke svoje lične zarade, kad primamo plate i onda znamo danas ćemo da platimo struju, vodu, a ne da čekaju socijalnu pomoć koja ne može da im dostigne za sve potrebe, pogotovo za školu. Prosto ako nisu zapošteni svoje primanja, samim tim neće moći sutradan i da školuju svoju decu, a samim tim povezuje i sutradan neku ekonomsku egzistenciju, sutradan ti ljudi treba da budu pravi ljudi punopravni u društvu. Imamo dosta toga na kome treba da radimo. Naravno, dekada nije određena dobro za Rome. Jedan aspekt jeste određen, prosto ja ne znam zbog čega oni nisu stigli, jer ja sam trenutno, od skora sam se, maltene slobodno mogu reći, uhvatio u koštac sa svim tim problemima, ozbiljnije. Prosto do sad nismo imali zdravo romsko udruženje koje je stalo u koštac sa svim tim problemima. Niko nije se gledao te probleme. Ja moram da pohvalim sve moje članove udruženja, to jest sve ljude koji trenutno rade sa mnom u udruženju. Prosto smo svi skupljeni na jedno mesto ka jednom cilju, a to je dobrobit i sutradan bolji položaj naših Roma. Ne vezano samo sad za grad Zaječar, ajde, mi smo sad u Zaječaru pa se ja borim za Zaječar. Meni je cilj da sutradan Romi imaju bolji položaj i u Negotinu, i u Boru, i u Kladovu, svuda. Znači, moramo svi da se uključimo zajedno. Ja mislim da jedino, ponovo moram da kažem, mi imamo jedan možda dobar, a možda i loš primjer, a to je da naši Romi nemaju romsko naselje. Prosto naši Romi na teritoriji Zaječara su integrisani u društvo i žive od pijace, slobodno mogu da kažem, od trgovine. Žive pojedini, žive i od tog socijalnog, ali prosto ako im sutradan ukinemo tu pijac, imaćemo mnogo, mnogo više ljudi koji će koristiti taj centar za socijalni rad, a samim tim i narodnu kuhinu. Stvorit ćemo jedan veliki problem, tako da nadam se da ćemo iznaći taj problem konkretno šta je, pa ćemo da vidimo prosto, jer nisam došao sa tim problemom u gradsku upravu dok ne vidimo sa mrežom, to je sa Krisom, da vidimo šta je tu, koliko možem ta besplatna pravna pomoć da nam izađe u susret, da bi onda znali šta i konkretno šta da tražimo od gradske vlasti. Što se tiče bezbednosti, ja mislim da tu mi najmanje problema imamo, slobodno mogu reći. Da. Mislim da naši Romi prosto imaju najbolju saradnju i sa policijom i jako mi je drago što je tu načelnik policije
prosto mislim da se njima najmanje imamo i dobrih i loših stvari, slabo ne mogu da kažem da se njima imamo skroz konkretnu i odličnu situaciju. Znači imamo veliki pomak, naravno malo je, imamo samo dva pedagoška asistenta na teritoriji Zaječara, to je, jedan je vezano za vrtiće, a drugi radi u školi Đura Jakšić. To je malo, znači mi imamo još tu škola gde ćemo u narednom periodu gledati da još tih pedagoških asistenata uključimo i samim tim podignemo svest ka obrazovanju, jer prosto ako nismo dovoljno obrazovani, nećemo moći sutra dani da se zaposlimo adekvatno, a samim tim i ta materijalna situacija neće biti dovoljno povezana. Hvala ti Miljane, samo da pitam vas, grad Zaječar, pedagoški asistenti, zdravstveni medijatori, da li je to projektno ili je to, to je sistematizovano? Sistematizovano postoji. To već medijator je možda i 10 godina, možda i manje, a pedagoški asistenti su ovde već 6 godina. Oni su u sistemu, znači lokalna se upravo obezbeđuje podršku za njihov rad? Ne, oni su direktno vezani za ministarstvo prosvete. Oni su iz ministarstva prosvete. Da, okej, ali možda nije broj. Ne, njihov broj. Ne, nema to veze. Broj asistenata utvrđuje ministarstvo na osnovu kriterijuma i merila i upravo smo mi dobili dva pedagoška asistenta za naš okrug. To je po trenutnim aktualnim merilima i kriterijima za određivanje personal, za određivanje pedagoških asistenata, a isto tako je i za zdravstvenog medijatora. Znači, iz Republike se tačno na osnovu kriterijuma određuje broj za strukturu stanovništva, broj i struktura stanovništva na teritoriji grada. Ja se izvinjam što moram upastiti u reč. Samo se predstavite. Simić Miljan iz udruženja Roma. Naši kolegu, mislim, udruženje iz Pirota. Oni imaju, na primjer, skoro u svakoj školi imaju pedagoškog asistenta. Dakle, mi imamo samo dva. Znate, ne radi se o pedagoškim asistentima, nego se radi o personalnim asistentima. Znači, pedagoški asistent, on pruža pomoć u nastavi, u toku nastave je, tako reći, pomoćni učitelj ili nastavnik. A personalni asistent pruža detetu asistenciju za vreme svih onih aktivnosti celodnevnog boravka i dolaska i odlaska i škole i za vreme korišćenja toaleta i jedno, drugo, treće i pomoći da bi personalni, ovaj pedagoški asistent mogao da prenese nastavnu jedinicu na času detetu kome treba podrška. Da, ali oni imaju i pedagoškog i personalnog. E pa, za personalne asistenti, personalni su u nadležnosti lokalne samouprave, a pedagoški u nadležnosti ministarstva. Na teritoriji Srbije ukupno 189 su pedagoških asistenta. To je u nadležnosti Republike. Da kažem nešto, u drugim sredinama gde smo mi bili i znam i u Nišu kako je, to je zaista dobra stvar, dobra veza. To su veće sredine, da vam kažem, to su veće sredine sa većom praksom, sa većim problemima. Znate, pogledajte, objektivno, evo tu je udruženje Roma, neka budite objektivni ovdje i iskreni. Znači, ovdje su najmanji mogući problemi kada je u pitanju romska manjinska grupa, nego Niš koji ima neformalne ogromne neformalne naselja koje ima u strukturi stanovništva kad pogledate koliko se izjasnio. I tu su brojni problemi. Sve oni problemi koje opterećuju kompletnu društvenu grupu je upravo, znači primer svih problema vam je Niška, zatim Vranje i jedno drugo. Kod nas, od svih mogućih problema mi smo tu, da kažem, minimizirali u odnosu na neke probleme. Ja moram da napomenem da mi stvarno nemamo neke preterano velike probleme. Prosto, a zašto to? Zato što mi zapravo i nemamo romsko nasilje. Naši problemi su bukvalno... A zašto mi ne? Zato što generacijama živimo ovde, zato što niste vi prva generacija, nego ste vi četvrta generacija, peta, zato što tu vaši preci žive, zato što živite. Stvaramo se neko zdravo romsko društvo. Razumete sa svim građanima i jeste građani i to su svi drugi problemi, su mnogo manje
obima i složenosti nego što su problemi da naravno, neformalni skrivena diskriminacija postoji da ste u određenom periodu došli na neku teritoriju u odnosu neki grad, opštinu ili neko naseljeno mesto i tako dalje, vi ste ovde integrisani godinama, dede, već pet generacija unatrag je bar dok toga ono što sam samo htela da kažem naravno, to su pozitivne stvari to su i tekako pozitivne stvari, ali istovremeno moramo svi da razmišljamo o činjenici da samo u jednoj školi postoji i onda stvaramo na neki način ograničavamo pravo izbora i pravimo neku vrstu teritorijalne segregacije. Znači, treba razmišljati, treba naći dodatne napore uložiti i obezbediti da čovek izaberu koju će školu da ide, jer, znate, ako vi usmeravate, sad neću da pričam o specijalnim školama i vrstvenim stvarima, ali super je i super je što je održivo, što to Republika finansira i grad Zaječar s te strane i da. Imaju podršku. Probat ćemo da dovedemo još u jednu, najmanje dve škole pedagoškog asistenta, jer mislim da postoji potreba za još najmanje dva pedagoška asistenta, to je sad sve do Ministarstva prosvete. I, znači, do grada koji do može grada. Da zajedno sa zajednicom izvrši pritisak, odnosno i tu je problem jer, sa Republikom i sa ministarstvom. Da, i tu je problem jer da bi neko bio pedagoški asistent, on mora da je već prošao sve te one silne module, obuke, uvode, mnogo. A prosto se u zadnjih par godina ne vrši ni jedna obuka za njih, nego se čak, ja mislim da je u Novom Sadu, već krenula druga generacija koja školuje baš ima sve pedagoški asistent. Ali, pazite sada, mi na teritoriji Timočke krajine, pa sve slobodno mogu reći do Pirota, mi nemamo ni jednog koji je završio taj smer. A da bi neko došao sad iz Pirota da radi ovde kao pedagoški asistent, on neće, jer prosto oni nisu plaćeni adekvatno za to. Oni imaju nešto preko 27.000. Prosto on za 27.000 neće da dođe ovde da plati stan i jedno... Ali Miljane, sad si prosto meni, ja odmah razmišljam praktično, dajmo da vidimo koji to u Zaječaru ide na budžet za 2016. godinu, može da obezbedi podršku da neko iz Zaječara završi da za pedagoški... Da, prosto znači, mora da vidimo... To su neki mali sitni koraci koji mogu da pomognu, ako ima plana, ako ima... To je dobro pitanje za buduće koordinatora. Za buduće, da. Da, gradskog koordinatora koji će da je sa gradskim... Prvo se pitanje, to jeste dobro pitanje, ali su više kompleksno. Znate, tu se Srđan radi samo o podršci kod prosvetne zajednice, odnosno kod predstavnika ministarstva koji imaju predstavnike ovdje u Zaječaru, što je olakšavajuća okolnost. Koliko znači, ima ministarstvo prosvete bolje da finansira još bar? I bar neka zatraži, a da li ćemo dobiti neka to bude neko pitanje za kasnije, ali bar da se podnese zahtev ili da se ukaže na potrebu. Htio sam drugo da kažem, to je zaista kompleksno sistemsko pitanje i stvar je mnogo više za vladu Republike Srbije nego na jednom ovako sitnom forumu. Mi s jedne strane imamo ograničenje broja zaposlenih, imamo obavezu da do kraja godine otpustimo ljude, s druge strane treba da pričamo o novom zapošljavanju. I nije stvar samo u broju zapošljenih, stvari i u budžetima i tako dalje. I lepo je pitanje da li je to projektna inicijativa ili, odnosno da li tek ima svoju održivost i da li možemo da računamo da ćemo za 10 godina da imamo tog jednog i pedagoškog i personalnog asistenta. I to je, kažem, sistemsko pitanje koje se ne odnosi ne samo za nacionalnu zajednicu, romsku ili bilo koju drugu, to je pitanje... Globalno problem. Da vam kažem nešto, i osobe sa invaliditetom imaju taj problem i pedagoškog i personalnog. Ja sam sad, znam o čemu se radi, pa s obzirom da pokušavamo s jednim udruženjem građana da odradimo jedan projekat, pa čak idemo do te mere da pronađemo donatora i da smanjimo troškove tako što ćemo da pokušamo da obučimo osobu da bude u isto vreme i personalni i pedagoški asistent. Ako su standardi jedan po osobi, onda je to znači veliki broj asistenata. I tako da i tako da. Što se tiče tržišne inspekcije, mislim da svima je jasno da lokalna samuprava nema tu nekog uticaja. Možemo da pričamo o prostoru, o nekim komunalnim delatnostima, o fiskalnim kasama, zaista mislim da nije tema za lokalnu samoupravu i nemoguće prosto pričati na tu temu. Ali moramo da vidimo da li postoji mogućnost
da i njima se znači izda prostor gdje će oni moći da imaju za... Miljane, ja se izvinjavam, to nije, ti nisi bio tamo. Aha. Ja sam na pijac, evo ljudi se plaše. Evo mi smo dobili, oni su ušli kao u nebrano grožđe. Da. Ja znam da treba da se najave da jedan dan da dođe neko i da kaže da dođe, da kaže da će da dođe u četvrtak, petak ili ponedjeljak, da im objasne o čemu se radi. Ne, to nije tržišna inspekcija, to je inspekcija rada. Gde ste čuli da se inspekcija... Ajme, recite vaše ime, molim vas. Ja sam Svenović Mića, član društva Roma, Zaječar. Nigde se inspekcija ne najavi. Oni su došli po prijavi, nema tu najavi. Dobro, dobro, samo hoću da pokušam da skinem tu neku, kako bi rekao, to neko mišljenje da ima veze lokalna samouprava. Ne, prosto sa tržištem, sa inspekcijom rada lokalna samouprava nema. Oni koji imaju rada, koji se osjećaju ugroženim. Samo da vam kažem. Da, mogu ja da pričam, pa bi se vi pričali u vezi sa pijaca ili... Da se to reguliše, taj deo na pijaci, meni je komplet, jasno je sve. Znači, inspekcije republički organ. Oni dobiju nalog iz Beograda, lokalna samouprava sa tim nema nikakve veze. Međutim, sve to može da se reši i kroz lokalnu samoupravu i kroz policiju. E, to. Znači da se vidi da ide i kroz komisionu prodaju sve to, pa da se onda tu može nešto da se... Nešto to na lokalno, znači da se na neki način to legalizuju. Evo kad sam već uzeo reč, ja sam načelnik policijske uprave Zaječar, Goran Tomić. Znači, pored Zaječarske opštine pokrivamo i Knjaževac, Sokobanju i Boljevac, znači četiri opštine. Čim ste organizovali ovaj okrugli sto, sigurno da ima problema, znači nije bez razloga i ja, evo, meni je drago prvo što ste me pozvali danas ovde i sve prisutne pozdravim i sve policijske uprave. Drago mi je da čujem i volim da čujem sve što je vezano za bezbednost građana, uključujući i građane romske nacionalne manjine. Ja sam od 2013. godine načelnik i mogu stvarno da kažem odgovorno da mi nismo imali evidentirane slučajeve diskriminacije, niti da smo imali neke ozbiljnije probleme kad su u pitanju građani romske populacije. Ja u svojim redovima imam pripadnike romske nacionalne manjine, znači i to mi na neki način i olakšava posao, jer mogu da čujem probleme koje ima i romska populacija. Znači, imam i u Zaječaru, i u Knjaževcu, i u Boljevcu. Mi smo u stalnom kontaktu, znači u stalnom kontaktu, pričamo otvoreno sa problemima i ja kažem, sigurno ne biste vi gubili vreme, ne biste organizovali, znači da nema problema. Evidentno da ima problema, sigurno da mi moramo i da menjamo ljudsku svest kad su u pitanju i manjine i kad je u pitanju i romska populacija. Međutim, ja mogu odgovorno da kažem da su svi građani, uključujući i građane romske nacionalne manjine, bezbedni na ovom području, da je bezbednostna situacija na području policijske uprave Zaječar stabilna. Mi imamo malo izraženu problematiku kad su u pitanju migranti, to je u zadnjih 7-8 meseci, međutim to nije dovelo do nikakvih nestabilnih situacija ili nekog nestabilnog stanja. Policijska uprava Zaječar je, vi kao da ste ove setili, mi imamo u pripremi projekat na ovu temu koju ste vi danas započeli i on će da se realizuje u decembru mesecu i vi ćete da budete prisutni. Znači, to je, mi smo planirali to, čekali smo da prođe godišnji odmor i krajem godine da realizujemo taj projekat na temu diskriminacije Roma u Srbiji. Znači, nosilac tog projekta bit će policijska uprava Zaječar zajedno sa udruženjem Roma. Ono što smo, ja sam prošle nedelje bio u Beogradu, imali smo sastanak sa svim predstavnicima, odnosno predsjednicima i gradonačelnicima opština u Srbiji. Tema je bila formiranje i osveženje saveta bezbednosti koji trebaju da postoje na nivou, znači, svake opštine. Ja sam izneo tu predlog da u sastavu svakog saveta bezbednosti obavezno bude uključen građanin romske nacionalne manjine. Znači, to će sigurno tako. Mi ćemo da iniciramo taj sastanak sa predsjednicima opštine sa područja policijske uprave, odnosno našeg okruga, biće sledeće nedelje
i mi ćemo tada da damo inicijativu predsjednicima opštine, znači da u savete bezbednosti uključe jednog građanina Romske nacionalne manjine. Tako da kažem, mi stvarno nismo imali problema. Sve pritužbe koje su bile date policijskoj upravi vezano za postupanje policijskih službenika, mi smo to odmah realizovali, znači i u sastavu te naše komisije je Jovanović Ninoslav, koji je faktički građanin Romske nacionalne manjine. Znači nije bilo problema za ove 2,5 godine, koliko sam ja tu, imali smo više razgovora, konkretno od slučaja do slučaja, ali kažem, nismo imali neke frapantne slučajeve tu gde su bili građani romske populacije, tako da uglavnom sva naša postupanja su bila u skladu sa zakonom i kako su postupali prema ostalim građanima, tako i prema. Tako da nije bilo nikakvih problema. Ja bih se još jednom zahvalio. Ako ima nekih pitanja vezane za policiju, izvolite, stojim na raspolaganju. Hvala najviše. Pre nego što dam reč vašem kolegi, našem kolegi takođe iz Negotina, Dobrici Simunoviću, eto, vi ste naveli jedan od primjera, jedan od mehanizama i jedan od razloga zašto smo danas ovde, jeste da se podstaknu, vide lokalne politike, lokalni mehanizmi. Savet za bezbednost na osnovu zakona o lokalnoj samoupravi kao fakultativno telo postoji. Ja ne znam da li je sad imperativno postavljeno, ali na osnovu postojećeg zakona to je fakultativno. Kao što je Savet za međunacionalne odnose, negde se zove Savet za ljudske manjine. Lokalni ombudsman. Da, lokalni zaštitni grad. Elem, želimo da vidimo koje dodatne napore može da učini lokalna zajednica zajedno sa građanima, koji su to ključni neki mehanizmi koji mogu da naprede pre svega komunikaciju i odabir prioriteta i uvid u realno stanje i potrebe. Vi ste naveli Savet za bezbednost, to je zaista dobra stvar, jer svi smo mi malo uključeni u pravo sve naše u Srbiji. Znači, svi, ja prvi ne znam ni ko je moj poslanik, ni ko je moj odbornik, aj sad idemo na tu stranu. No dobro, kolega iz Negotina, naš koordinator, jedan od naših koordinatora, vaš kolega, Dobrica Selimović. Dobar dan svima, posjećamo da se stavio me gospodin Dragan Đorđević, radni sam u Ministarstvu unutrašnjih poslova, policijska uprava Bor, policijska stanica u Negotinu. Član sam Policijske asocijacije Evropske policajce romske nacionalnosti, na čelu sa gospodinom Nenadom Tijevićem. Mi smo bili na Zlatiboru pre par dana i donosili godišnju strategiju vezano za poboljšanje romske nacionalnosti u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Tako da sam i ja upućen u ovaj Savet bezbednosti i to guraju sve nevladine organizacije koliko sam ja upućen. I bit će jedno lice, mora biti iz romske populacije. Mi smo na teritoriju Republike Srbije održali više radionica vezano za kandidate, za decu, za prijem u radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova, gde mogu da se pohvalim da je njih 52 bilo primljeno na trodnevnu obuku u Kamenici. Na teritoriji opštine Zaječar imamo četiri kandidata. Katarina Mežić, Suzana Kočić, Izgrljana Lija Selimović i Jelena Selimović. Tako da eto imamo uspeh sa te strane. Pridružio sam se, kažem, policijskoj asocijaciji kako bi mogao da informiše moje sunarodnike u što većem broju da budu primljeni i informisani u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Nakon toga sam se pridružio Odboru za ljudska prava i tu nas već vraća na temu diskriminacije. Diskriminacije ima, mislim, u svakom pogledu, što na radnim mestima, što u životu. Žalosno je što ima i diskriminacije prema deci u najranijim predškolskom uzrastu, da kažem tako. Mene samo interesuje, odnosno ja, što bi sad rekao, a što smatram da je jedna od najbitnijih tema, da naši Romi ne znaju koji su pravni okviri vezani za zaštitu od same diskriminacije. Svi pričaju na temu diskriminacija. A pravni okvir kako da se zaštite od diskriminacije ne znaju. I ne priča se, krenuši od poverenika ka zaštiti ravnopravnosti, od ombudsman, pravosuđe, ustavni sud, ustavna žalba i na kraju međunarodni sud u Strasburu. Neke stvari mi nisu jasne, to
bih evo Miljana ovim putem pitao, vezano za koordinatora, pedagoškog asistenta i medijatora zdravlja. Mislim, svi pričamo ovde i sve to stoji, ali sve to nekako tako prođe na brzinu da neke stvari ostaju nerazjašnjene. Interesuje me, recimo, koordinator za romska pitanja u opštini. Ko finansira, ko plaća koordinatora, da li je to što projektno ili to plaća lokalna samouprava? Koji su uslovi za primjer za pedagoškog asistenta, srednja stručna škola, visoka i za medijatora zdravlja. Znači, koji su uslovi? Prva dekada od 2005. do 2015. godine jeste imala dosta manjkavosti u radu, u samom radu, mislim, na praksu. I mislim da nije primjer dobre prakse, dok čitao sam ovu sa drugu dekadu, od 2015. do 2025. mislim da je mnogo, mnogo bolje od ove prve. Kao i strategija od 2015. do 2025. godine, koja je data na potpisivanje u Vladi Republike Srbije, tako da se nadamo da će do nove godine trebalo bi da bude potpisana. Tu je gospođa ministarka Zorana Mihajlović i njen savjetnik gospodin Zoran Tejirović, koji je znači isto Rom, toliko o tim stereotipima da nemamo školu od tada, inače mu je dobar prijatelj. Ja se čuo juče, ne juče, nego prekjuče sa savjetnikom ministarke Zorana Mihajlović, Zoran Tejirovićem, i on mi je poslao jedan dopis koji bih vam pročitao. Uzeo. Kultura reforme Romi. Neophodno je da Romi sami konačno progovore, definišu i metodološki postave svoje vizije kao osnov osmišljavajući politika koje bi s jedne strane uvodile i trajno promovisale afirmativne akcije i izvanredne od samih Roma. Te mere motivisale bi permanentni kulturni preporod romske nacionalne manjine. Ovo se može ostvariti kroz dijalog u zajednici i zajednički rad romskih institucija, civilnog sektora i akademske javnosti. Ono što je notorna istina jeste činjenica da romske institucije ne postoje. Imam utisak da se kreira zabluda i da se time prolongira status quo obmane, kako Roma, tako i većinske zajednice. U ovom smislu interes je nečinjenje. Romi moraju imati kontinuiranu interakciju da bi se dramatični prostor nezainteresovanosti promenio. Akteri ovih promjena trebaju da imaju formalni okvir, u ovom slučaju i faktički prostor koji temat pretvara u zajednički interes. Zato postoje institucije. Oni kroz realan prostor postaju duhovni prostor. Romi nemaju fizičke institucije, ali imaju duhovni prostor. Lako su prepušteni sebi, naturalno, obesmišljeni i u koegzistencije, nemušti u dijalogu sa većinskim stanovništvom. To mi je baš jedno od najvećih istina. Nemušti u dijalogu sa većinskim stanovništvom, zato što su većina needukovani i lako se manipuliše sa njima. Predmet su zabave elita. Ipak su nekako opstali. Oni su razvali na vrata sopstvenog kulturnog staništa u koji ulaze svi, pa i vandali, obesmišljavajući već kaotičan prostor nutrine naciona. Jedino gde Romi obitavaju jeste kultura, drugačija i ničija, u opstajanju prilično posrnula. To im je ona svetinja koju možemo slobodno nazvati državom. Moguće institucije kojima bi Romi mogli upravljati jesu uslov svih uslova njihovog progresa. U takvim hipotetičkom konceptu onda su mogući i mortaliteti koji motivišu same aktere. Tih prava i tih odgovornosti Romi se ne plaše. Dok se to ne desi, logično je da se referira na posljedicu, a ona glasi 42,5% naroda u Srbiji nije upoznato sa romskom kulturom. Ako Roma postoji svest o niskom stepenu poznavanja romske kulture među većinskom populacijom, ali i spremnost da se učini liči napor u sopstvenoj zajednici i sopstvenoj zajednici ponovno. Time se krči put ka interkulturalnoj zajednici koja Romima nije strana. Romi kulturno anestezirani sa kulturnim amnezijama gube iz godine u godinu, zainteresovanost da se angažuju na očuvanju nacionalnog i kulturnog identiteta, a to pokazuje podatak da je 36,6% Roma, dakle svaki treći Rom, nezainteresovan da se u tome angažuje. Zato mislim da je potrebno akcentovati jedan prioritetni cilj, izgradnju kulturnih institucija.
ista koja je Zoran Pivar, gospodin Zoran Pivar. U novoj strategiji od 2015. do 2025. godine mislim da stoji da bi trebalo do 2025. godine da budu izgrađeni nekde oko 30 kulturnih centara Roma koji bi se dalje koristili kao, kao baza za političku participaciju. Ima jedan izraz, upozno i skup, većina vas verovatno to zna, ali ima jedan izraz koji se koristi u narodu, gypsy industrija, što znači što je gore Romima, to je bolje ljudima koji su na položaju. Mislim da bi to trebali svi da zapamte, znači taj izraz gypsy industrija, jer dosta ima, kažem, manipulatora koji koriste položaj Roma kako bi ostvarili svoje neke političke ciljeve. Za sada to je ono što sam ja hteo da kažem. Imam još dosta toga da kažem, ali bi se čuo za fokus grupu. Evo, ovo je nešto, ajde ovako, protokolarno. Pa bi volao samo Miljana, je dobro da me odgovorio ovako malo detaljnije vezano za ovo. Pitanje vezano za koordinatora, znači koordinatora postavlja, tačnije predlaže Nacionalni savet, a tačnije glavnu i ključnu reč donosi lokalna samouprava. Znači, lokalna samouprava je ta koja bira čoveka sa kim će da radi, vezano za romskog koordinatora. I glavnu reč u svemu tome ko će biti koordinator je zapravo opština ili ti lokalna samouprava. Znači može i može kogod da čak i sam Nacionalni savet može da da predlog. Ako lokalna samouprava ne vidi potencijala kod tog čoveka i neki vid normalnosti kod tog čoveka, znači za saradnju, on neće biti romski koordinator, bez obzira na predlog romske nacionalne manjine. Dalje, koordinator i pedagoški asistent je, znači, bira od strane Nacionalnog saveta u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Da bi neko bio pedagoški asistent, morao je najmanje četvrti stepen da ima. Po mogućnosti je bilo da ima završenu školu tipa pedagoškog pedagoga ili ti neke od vidova škole za obrazovanje. Naravno, to na početak nije bilo. Ja moram da napomenem da i u pedagoškim asistentima i u njihovim redovima ima manipulacija i u njihovim redovima ima većinskog stanovništva koji rade kao pedagoški asistenti, isto i kao romski koordinatori. Postavljeni su ljudi većinskog stanovništva, pa evo da idemo daleko, u opštini Knjaževac je čovek romski koordinator, pripadnik većinskog stanovništva. Tako da nije, mora, prosto ako piše romski koordinator, onda daj da bude Rom. Jer niko ne može bolje da zna problematiku Roma od samog Roma. To je partijsko zapošljavanje. To je bilo partijsko zapošljavanje i to je, tu je problem. Za medijatora zdravlja, vezano za medijatora zdravlja, to je bio vezano za Zaječar interesantan slučaj, jer na birovu rada, naravno vidjet ću da sad sa udruženjem malo pokrenem to pitanje oko izjašnjavanja. Prosto kod nas je jako veliki problem. Ja ne znam šta hoće naše Rome da sebe izjasne kao Rome. Strah od diskriminacije. Ali prosto ti ne možeš da menjaš sebe. Ako te je neko dao takvog, Bog te dao da si ti pripadnik romske nacionalne manjine, zbog čega ti sad biraš i kada se izjašnjavaš, nisi Rome. A posle nedelju dana dođeš i kažeš ja sam Rome. Trebaju mi bodovi pri upisu u srednje škole, treba mi pomoć, treba mi ovo, treba mi ono. Prosto moramo i mi kao društvo, nismo ni mi sjajni, moramo da priznamo. Moramo mi sami kao udruženje, kao romski aktivisti, kao romski lideri, da malo više razgovaramo sa našim Romima. Da je jako bitno da nas što više ima izjašnjenih, prosto kad nas više ima kao struktura, mi ćemo moći više da delujemo. Džaba sad ja primjer radi pričam, primjer kažem, da u Zaječaru ima 1000 Roma,
a po popisu ili ti izjašnjen Roma je negde oko 400, gde su ostali. Tu je problem, prosto ne možeš adekvatno da deluješ sa 400 ljudi i sa 1200, nije ista jačina. Tako da imamo i mi dosta unutar tih nekih problema koje moramo da rešimo i mi, da bi mogli adekvatno da nastupamo kod sve te, u svim tim institucijama. Znači da smo punopravni prvo sami pred sobom, pa onda nadalje. Ja samo da ti završim priču za medijatora. Jedan od tih problema je bilo izjašnjavanje Roma na tržištu rada. Tog momenta, tog trenutka, kada je bila potreba za medijatorom zdravlja na tržištu rada, bio samo jedan jedini Rom. I automatski je zapošljena boginja. Boginja je bila jedina izjašnjena Romkinja na tržištu rada i samim tim je dobila posao zato što je bila jedina koja je mogla da se tog momenta pozove. Da je bio neko još, možda bi bila i neka konkurencija njoj. Trenutno je to tako, žena sad stvarno ruku na srce radi svoj posao. I da je to jako dobra situacija. A vidim, mislim da je, što se tiče školstva, mislim da je obrazovanje najbitniji faktor, jer ako nemamo školovan kadar, to je začarani krug, vrtimo se stalno u mesto, tapkamo. Ali recimo vezano za Negotinu nemamo ni jedno lice koje prati školovanje romske dece. Niti deca znaju kako se konkuriše za stipendiju, da li je to REF, da li je to nacionalni savjet, znači deca skroz nisu pučni. A vi radi tu Negotinu afirmativne mere? Ja za sada nemam nijedno kako se zove saznanje vezano za afirmativne mere. To ja znam za sebe i trudim se da prenesem drugima, ali bez pedagoškog asistenta koji bi pratio rad, išao bi lazio škole i ništa. Mi smo dobili predlog za jedno lice, za koordinatora i evo pročitaću ti kako smo dobili odgovor od opštine vezano za koordinatora. U vezi predloga koji ste uputili opštini Negotin pod brojem taj i taj, da se postavi koordinator za romska pitanja, obaveštavamo vas da je 12. augusta 2015. godine stupio na snagu zakon o načinu određivanja maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru, kojim se utvrđuje način određivanja maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru, kao i obim i rokovi smanjenja broja zaposlenih, racionalizacija do dostizanja utvrđenog maksimalnog broja zaposlenih. Shodno pomenutom zakonu, dok se isti ne sprovede, lokalnim samoupravama je onemogućeno da se novim licijama zdravstvene radnje. Jeste tako, to je upravo ono što je Srđan rekao. Naime, znači i ja kao budući... Ali smo zato doveli čoveka iz Majdanpeka koga smo zaposlili u Veću i koji je kandidat za Veću kandidata ovaj Znači ipak moraš... Znači, možda čekam da ga postave pa da je... Da, evo što kaže i znači, neko može... To su kada naš... Ne, dajte da izađemo odavde. Znači odavde moramo da iznesemo potpuno tačne informacije. Pa ovo je baš... Niko odavde izađemo sa pogrešnim informacijama, problemi neće biti manje. Ništa. Potpuno, apsolutno tačne na vaš zahtev u Negotinu, lokalna samouprava mi je dala tačan podatak. Znači, iza 2000... Da li je tačan podatak da se drugo lice zaposlilo, gospođo? Ne, ja ne pričam o drugim licima. Pričam na zahtev koji ste vi uputili. Isto da ste uputili ovde našoj lokalnoj samoupravi grada Zaječara, Miljane, dobili bi ste isti odgovor. Da li bi uvećevremeno zaposlili drugo lice? Ne raspravljamo o tome ko je druga lica. Mi kažemo kako da rešite da dobijete gradskog koordinatora za romska pitanja. E pa, u tom duhu delujte prema jedinici lokalne samouprave. Znači, do 31.12. nije se rešilo pitanje racionalizacije, ne postoji ta sila koja bi vam sada dala lokalnog gradskog koordinatora za romska pitanja. Ali kada se bude rešilo i finaliziralo, onda uđite u dijalog sa predstavnicima lokalne samouprave i onda obezbedite legalnog predstavnika koji će da vas predstavlja u svim mogućim pravima, u svim mogućim uslugama koje vi tražite pomoć i podršku. Samo da se nadovežem na vašu priču, Srđan najbolje zna koliko smo ja i on pokušavali da postavimo tog romskog koordinatora na to mesto i koliko smo mi zapravo pokušavali sve te probleme da rešimo.
i mogu da kažem da na jednu stranu jeste grad Zaječar i ima volju, a prosto zakon mu ne dozvoljava da tako takav problem reši. Samim tim što mi stvarno imamo neku tu korektnu saradnju i volju, vidi se da postoji volja, samim tim će oni na neki način mene ovlastiti kroz skupštinu, kroz gradsko veće gdje ću ja maltene biti volont u gradu, znači neću dobijati svoju zaradu za to, dok se ne stekne uslov da oni meni mogu punopravno da daju rješenje gdje će, znači, na osnovu toga biti i moje djelovanje adekvatno plaćeno. Znači, eto ti primjer, znači vidjeti sa tvojima, kao što su oni... Ovo priča ne svede samo na pitanje romskog koordinatora, sigurno samo jedan čovjek i jedna pozicija. To je jedna... Sistema lokalna samouprave može da odgovori svim izazovima koji postoje pred svim građanima, a posebno pred romskom zajednicom. Ja bih sad zamolio samo da... Da čujemo njih, da. Da čujemo i naše sugrađane, prosto ko je to najveći izazov, najveći problem koji vi prepoznajete, a gde može lokalna samouprava, da li u konkretnom delanju, da li na izradi neke novog pravila, politike, da pomogne i smanji, odnosno stvori preduslove za bolje uključivanje u život lokalne zajednice i smanjenje loših položaja. Izvolite. Pa ja sam Osmajlović Mićija iz Zaječara, član društva Roma. Radim ja na pijacu, došli smo nas troje četvoro dok ovi tamo strepe, da vam kažem, jer evo ona je dobila, bili su njih četiri, upisali samo četiri i oni se tamo počeli normalno svađaju, ovi naši, malo oni će da vedu policiju i tako otišli. Za 8 dana tu piše da mora da prijavi, ona ima polovnu robu, tamo je polovna roba, to nije nova roba. Znači, polovna roba. A da vi pričam, pošto sam ja tamo najstariji tu. Mi smo radili prvo na trotoari sa tom polovnom robom. Pa su nas isterali, jurili, gore, dole. Pa smo dali nam jedan deo gde je sad nova roba. Tamo smo radili. Plaćali smo normalno tu TSG mesečno. Pa su nas posle isterali i od tog dela, pa su stavili novu robu, a nas su isterali na Popove plaži. Sad, vi stvarno ne znate gdje je to, ali to je van grada. Nama tamo stvarno nije odgovaralo, žalili smo se dole gore, oni nam izašli u susret, pošto nemaju gde, da nađemo privatno. Mi smo sad našli tu privatno, evo već 3. godina, s tom polovnom robom, ljudi se od toga izdržavaju. Znači, što evo sad čujem neko negotini ili u Nišu, ne plaća struju, ode u socijalno, traži da mu daju pare, kod nas to nema. Znači, izdržavaju se i decu, i struju, i vodu, i đubre, sve od te polovne robe. E sad on to nema gomilu, tu polovnu robu, nego donese što ja znam neko 2 torbe, 3, pa mu daš 1000, 2000 za tu torbu, svoje stvari, ono što ne nosi, pa to udrž, nek ide pa u Austriju donese 2-3 torbe, ili kupuje od ovi što rade tamo, znači to je polovna roba. A ovo što oni došli tamo da objasne, posle sam ja tražio od meni da objasne, pošto skoro smo svi nepismeni tamo, da ne pričam, to ste do sad pričali. E ja ga pitam, ja ih pitam o čemu se radi, kaže mora da prijave STR. Ja znam ako prijave STR, on mora da vodi knjigu, to je za novu robu, pa mora da ima račun za tu robu, odakle je uzeo tu robu, pa da upiše u knjigu, pa na kraj posle će traže normalno i kasu, 100%. Znači ljudi nemaju te mogućnosti da to prijave, da plate to, da vodete knjige, da vodete kase, pa bi ja zamolio evo gospodina predsednika društva Roma i gospodina pomoćnik gradonačelnika, tako sam čuo, ja možda sam i pogrešio, da nam pomognete nekako kako možete, i to voleo bi od sutra, pošto se ljudi plaše, evo on čita 8 dana piše tamo rok žalbe,
ako ne prijavi, tako ja sam tako razumeo, ja nisam neki pismen. Ako ne prijavi, nam stigne da, kazna, neka opomena, ali zbog čega... Zamolio bih vas da nam pomognete nekako, a pričali smo juče, pošto se oni plaše, da hoće da plate neki paušalac, ali da vodi knjigu on i da prijavi STR na polovnu robu, ja to stvarno ne razumem. Ja više znam od njih malo, bio sam u Kraljevo, tamo ima jedan kilometar polovne robe, tri reda. U Knjaževcu subotu smo bili. Prepišemo kako su oni to radili. U Knjaževcu smo sad u subotu bili, u nedelju smo bili u Negotinu. U Boru imam dva, tri drugara, niko nije bio kod njih da im da ovi papiri. To su tako drsko postupili kad sušim pijeći. Ne samo da te odgovorim sekundu pa ti nastavi, izvini. Ja sam stupio u kontakt sa Krisom i sa pravnom pomoći, sa samim smo se baš čuli i došli smo do nekog zaključka. Naravno, ima tu još šta treba da se odradi. Ja ću da probam da stupim u kontakt sa raznim gradovima koji su već to rešili. I da taj isti problem koji su oni rešili, koji su već imali problem vezan za pijac, da predočim gradskoj upravi i da im predložim da na isti način reše problem koji imamo trenutno u Zaječaru, jer to je trenutno za nas najveći problem. Ama toga ja živi, mislim da se stvarno zinjava. To je trenutno za nas najveći problem. Samo moment, šta će se desiti? Stvarno veliki problem. Vratit će se svi na trotoar, ali neće iznesu po tri torbe, nego po jednu torbu, pa sa detetom, pa neka dođu da ih uđu. Policiju za sve ostalo. To smo juče pričali, znači ako hoćete da nam izađete u susret, izađite nam, ako nećete, onda morat ćemo tako, jer nema čega, odakle da plati on struju. Zato u Negotinu došli da mu odseču struju, ali nema odakle. Tako važi i za ovi ljudi. Ti ljudi su... Hoćete? Ja sam Smiljo Zoran, potpredsednik društva Roma. Ti ljudi, kao što znate vi, oni su svi skoro korisnici. Svi. Evo ja, nisam Zoran, ja sam 5000 dinara, samohrana majka, 5000 dinara primam samohrana majka. Živim od toga, dakle se nabavim, malo od ljudi, malo ovako, ja prodajem na pijacu po ovom robu. E sad ne znam ni to da radim, školujem dete, prvi razred u školu, brata imam od epilepsije do 8 godine, majka je srčani bolesnik, idem s njome svake nedelje za Beograd. Predala sam za jednokratnu pomoć u opštini pred 3 meseca, 4 nisu mi odobrili, a išla sam sad u ponedeljak, išla sam za Beograd i sad su mi dali opet, zato što je bolesna, mora da idem. A ja nemam mogućnosti da idem da lečim. Pošto ovo je zabrana, ovo je lična zabrana. Šta ja sada radim? Zato smo se svi ovde pokupili. Šta ja sada radim? Da hranim dete od 8 godine, brata od 9 godine, što ima epilepsiju, ili majku bolesnu sa 5000 dinara materijalno i 2003 deči. Ja ne mogu. Evo su dokumentacije sve tu. Papire, telefon, struju, vodu, to je moja briga, šta koristim, mora da platim. Ali, da bi ja to sve preuštila, ja moram da zaradim nekako. Ne idem da kradem, ne idem da pljačkam, ne idem da lažem, ne idem da prosim. Što je najgore, radim normalno kao što radi drugi ljudi. Pošto oni sve to zabranju, ja ću idem sa decom, sa majkom ispred opštine i ću probati. Ja drugog puta nemam, ja da idem da kradem, šta da radim? Evo, svi ste ovde, vi me znate, ti me znaš, svi me ovde redom recimo znaju. Kako se nabavim, moram od nečeg da preživim. Ja sa 5000 dinara ne mogu da živim to, ni u ludilu nema nigde. A ljudi imaju koji radu, koji ovi, oni se nekako snalaze. Samo nam ovo je dižno što pomaže. Sa šta da radimo ovo nam? Ta polovna roba. Evo, vi se hvalite da vi nemate problemi. Čekaj, samo malo. Da nemate problemi sa toliko sa Romima. Tanje. Niko ne dolazi kod vas tamo u socijalno da traži, da plati struju, da plati vodu. Dolazi, u nekom obimu koji bi ugrožavao, razumete, ali se javljaju ljudi u mogućnosti u kojoj centar može finansijski odgovoriti. Znamo mi koji su, to su 3-4, koji su malo... Srđemo oči, odlično zna da upućujemo na lokalnu samoupravu i oni... Ovo treba rešiti tužilski, ja imam predlog. Mislim da on treba da se obrati gradonačelniku, da dođe šef inspekcije, doći ću ja i ovo i da se to reši. Molim se, mislim da vam kažem nešto. Znači ćemo neki način da se to reši. Malo pre ste vi rekli da je Srbija u velikom problemu finansijskom. Jeste, znam. Definitivno i naš grad je u finansijskom problemu. Znači i opština lokalna, evo tu je čovjek, zna.
Znači, mi imamo i ljude koji u lokalnoj samoupravi po nekoliko meseci nisu primili platu. To da. Znači, osim ovog javnog sektora, policija, tužilaštvo, sud i ovaj dom zdravlja i tako dalje, retko ko prima platu na vreme. Znači, jeste situacija. Situacija je loša, to znamo. Međutim, ovo treba rešiti ljudski. Znači, to su ljudi koji žive od toga, ljudi koji hrane porodice. Znači, nemoj tu da demonstriraš silu, nego i demonstriraju u kafićima, u kafanama, u restoranima i tako dalje. Mislim da on treba da se obrati gradonačelniku, da pod hitno sutra, on to je ono što smo pričali malo preko saveta bezbednosti. Znači, sutra sastanak, inicijativa ta, mi smo bili ovde, bila je Mira, bio sam ja, mi ćemo sutra da dođemo, da vidimo koje je ta inspekcija. Iz inspekcije policija neće da asistira, to je sigurno, znači mi nećemo, ja neću to da dozvolim i nema šanse. Ali da kažemo, čekaj bre, imate vi šta da radite, pustite ove ljude, ako treba u nekoj formi da uobličimo to na pijaci, da to izgleda kao pijaci i tako dalje, da se ne diraju, to može da se odradi i mislim da tu lokalna samouprava može da povuče potez. Meni žao, danas nema predstavnika Nacionalne službe za zapošljavanje, postoje neki fondovi gde može da se na okolnom nivou eventualno smisli da se neki fond nešto iskoristi, da ta grupa ljudi u nekoj formi pređe, znači ne predstavlja. Pa nema nas kao, na primjer, u Kraljevu i u Nišu 200 čovjeka, 320 čovjeka. Znači, jednostavno može da se popriča da se nađe neko rešenje koje neće da bude represivno i neće da bude represivno u smislu da nekog ostavi bez jedinog izvora prihoda. Da li imate još neki problem koji je problem? To je najveći problem. To je trenutno za naše Rome najveći problem. Trenutno, da. Evo samo da se nadovežem na načelnika. Vrlo je bitno. Ako vas inspekcijska služba upućuje da otvorite STR, vi automatski gubite pravosuđan posao. Nema diskusije, jasno. Znači svi, a vi ste svi na evidenciji centra, samo upućuju svi da u sivoj zoni poslovanja ostvarite neki prihod koji vam uvećava porodični prihod i čini vas bezbednim vas i vašu decu. Normalno to i oni znaju. Znači, automatski bi bili skinuti sa svih mogućih pogrešan pristup, omogućiti nekom naći meru da doprinosi u budžet koliko god može, kroz adekvatan mehanizam, a ne isključno. Da vidimo, da sedemo da popričamo. Zato smo uvek govorili. Ne, oni, to što ste sad rekli, ja sam razumio što ste rekli, oni hoće da prihvate da plate neki paušalac, nešto, ali to je bilo da prijavi i da bude veći rashod nego prihod, onda to nema valja. Ne, oni je tamo, samo mojte da pomenem, da se zakupnina prostora tamo ne plaća. Prosto oni imaju dogovor sa vlasnikom da plaćaju, da njemu daju neki vid novca, gde će on da plati struju, vodu, kanalizaciju. Dobro, oni nešto plaćaju. Oni nešto plaćaju. Bio sam tamo, to je uređeno, zatvoreno. Zatvoreno, znači ima WC, ima... I oni plaćaju, i sad, kakav je to vid plaćao, zakoniti, ne, to je drugo pitanje. Da. Oni rade na principu dogovora. Znači, on im kaže, ovog meseca je, primjera, radi komunalije, sad strujem kut, 12-15 hiljada, skupe oni tako, ne znam, 500, hiljadu, koliko da, i oni na osnovu toga, on odlazi i plaćate, on nema registrovanu pijacu, da je to zvanična registrovana pijaca, gde će tu komunalna služba da... To je oborište, da. Gde će komunalna služba da dolazi i da naplaćuje svoje zahtjeve. Znači, morat ćemo da vidimo sa gradom, da vidimo kako su to drugi gradovi rešili i da probamo da na isti način i mi to rešimo. Naravno, oni ne odstupaju da plaćaju svoje paušale ili tim, ne znam ja, neke... Hoće da prihvata neke paušalac, opština ili kako, opština donosi neku odluku tamo. Ne postoji mogućnost njih staviti u red STR. Prvo, ne postoji izvor robe, onda treba šifrati. Da, baš tako. Iznese jednu košulju, vrpa, jedan džemper, pantalone, sve je to različita roba. On bi trebao da ima 10.000 šifrani, jedan šifranik od 10.000, znači tu neizvodljivo je. Njih staviti u redove STR ne postoji. To se radi sad o nelojalnoj konkurenciji, zato što postoje radnje koje plaćaju zakup, plaćaju porez, a prodaju tu... Druga ruka, to je ta roba koja je plaćena i carina i sve to. Znači, prijava dolazi s te strane, zato što su oni nelojalna konkurencija tim ljudima.
Da, ovaj, ok, ali evo, jednostavno, već sutra može da se pokrene razgovor, da se pokušamo da mu iznesemo taj problem, da vidimo šta može da reši. Ja mislim da će ovaj predsednik skupštine Mirković izađe u susret. Ja mislim da hoće. Ja ću da ga upoznam posle ovoga, da ću ga ja lično da mu kažem. Mislim, treba imati sluha, za funkcionisanje opštine, grada i tako dalje. Znači, ako su to republički organi, treba im reći, čekaj, ako ti tim ugrožavaš bezbednost i te ljude teraš da izađe na ulicu i da sutra neko dete radi nešto drugo, a bolje da radi nešto i da bude... A ti ga automatski teraš. Znači, nema čega da se zaprava, samo to. To je socijalno što prije. Dobro, socijalno ne može da prežive, zato se dopunjuje vamo gde može. Samo da prosto za sve nas iznesem jedno pitanje, dilemu, dolazim iz grada koji nema ni strategiju za unapređenje položaja romske zajednice, nema ni akcioni plan. Da li grad Zaječar možda ima u planu, da li ima u već postojećim lokalnim pravilima? Da, lokalnim politikama, da. Da li postoji? U strategiji razvoja socijalne politike, da. Jesmo, imali smo to. To je razvoj socijalne politike. Neki drugi akcijni plan. Mi i akcijone planove vezane za rešavanje tih problema koje smo definisali. Znači, što se tiče toga. Da nije bio participiran u tome. Da, bio sam ja prisutan kada se radio strategije. Znači u sistemu socijalne zaštite lokalni akcijni plan. Da, to je lokalni akcijni do 2019. godine. Tu prati vjerojatno nešto i... Dinamiku izvršenja, mere... U budžetu postoje alocirana sredstva za implementaciju aktivnosti. Pa sada, da vam kažem, bit će skromno u 2016. Ne, ali ako nema budžet, onda nema veće veze. Razumete, ali nešto od toga smo se i dogovarali da može u 2016. Konkretno vezano, ne znam da li ste upoznati da je država Srbije usvojila nacionalni, odnosno strategiju za prevencije i smanjenje diskriminacije, takođe akcijni plan i on se odnosi pre svega na republičke institucije. Ali svakoj lokalnoj zajednici je ostavljena mogućnost da u tom okviru, na osnovu te strategije, izradi dodatno svoja neka dokumenta za sve ranjive grupe, samim tim i za romsku zajednicu. Da li postoje neki planovi, da li postoje prosto inicijative iz romske zajednice da se možda to uradi? Inicijativu, s obzirom da je to taj dokument, nacionalni dokument, relativno skoro donet. Da. Pa nekad... Ne, za sad mislim... Znači to... Ne, to su već prekoračene, da su prestajene... Pa dobro, neka se krene sa inicijativom, mi kao Centar socijalni rad pružit ćemo svu kompletnu podršku. Na kraju gleda da... Da, na kraju, premo što vam se zahvalim, čekamo i mi, evo, mreža Krisa radi već 16 godina, po nekima neustavno nešto, jednom par godina ustavno, nekih par godina neustavno, mislim da se ga na advokate, pokušavamo da nadomestimo nedostatak institucionalnog sistema besplatne pravne pomoći. Odnosno, nemaju svi građani jednak pristup pravdi zato što ne postoji zakon o besplatne pravne pomoći. U zakonu koji čekamo, valjda će biti sad usvojen, sigurno će biti mogućnosti za lokalnu samoupravu da, ja ne znam da li postoji kancelarija besplatne pravne pomoći. Da, pri gradskoj upravi. Ona postoji. Samo za primarnu pravnu pomoć za informacije? Da, samo za primarnu. Ne za zastupanje na sudu. Ok, za zastupanje, mislim, kao u principu... To je pravobranoć. Da, to je još... Da, ali je definisana potpuno kao pravna pomoć. Da, pravna pomoć. Znate, vi idete za jednokratne novčane pomoći da podnesete zahtevu pravnu pomoć. I za razliku od Negotina, gde juče, na primjer, i Niša, znam prosto iz iskustva i iz aktivnosti koje imamo tamo, lokalne institucije nisu dovoljno učinile da jasno, na nedosmislen način, na adekvatan način dođu do svih građana, informišu ih o svim pravima i mogućnostima. Ja ne znam kakva je situacija u Zaječaru. Da li su svi građani, kako je stalo sa informisanjem na romskom jeziku? Ovde je jako loš, slobodno da kažem, prosto mi nemamo ni jedan program koji ide na našem romskom jeziku. Ni jedan vesti o tako našem? Nemamo, ali moram da naglasim, nema trenutnog predstavnika medija, ali što se tiče saradnje sa medijima i izveštavanju po pitanju Roma, pa mislim da nas ima više nego ne znam jako. Prosto nas ne sputavaju ni za jedno izveštavanje, prosto mislim da nas oni sami probali smo
da kroz projekte, mislim da je OEKS bio ili ne znam ko, da probamo na radiju da idem jednom nedeljno emisija, pa smo, tu projekat nije prošao, ne znam zbog čega, da li nisu finansirali ove godine to. Nismo probali iskreno da budem na televiziji, ali probat ćemo naredne godine, sve to budite sigurni. Ne, ne, jednostavno sam samo dao primjer, ništa ne napisam. Ne, to je jako lepo. Pričamo. To je jako lepo i korisno. Samo sam ilustrovao da prosto treba napraviti jedan lokalni dokument, ali uključiti sve, ne samo iz aspekta socijalne zaštite i to ugraditi u lokalnu politiku, nego uključiti jedan multidisciplinarni pristup, gde će se onda sve što se tiče bilo koje zajednice, posebno manjinske zajednice, pretočiti u jedan dokument koji će biti i okvir i sama neka vrsta vodiča. Naravno, realno, ishodno situaciju u kojoj se nalazimo u finansijskoj, niko ne traži lajma preko pomoće, i ja živim ovaj život ovde, ovaj sa svojom porodicom, svi smo svesni koliko je teško, to predvideti u budžetu. Ali mnogo je važno da se svi uključe, odnosno kroz udruženja, i participiraju u izradi tog plana. Na taj način to možda bude sveobuhvatni dokument. Izvinite što ovo je moj komentar, prosto znam da kad su sve manjinske grupe u pitanju, to nedostaje. A osobe se u kretu, mi smo dosta radili, ja u Nišu konkretno, najviše od mojih kolega iz mreže KRIS, osobe se u kretu su, pokušali smo da nešto kroz neke budžetske lokacije, onda se sudarimo sa zidom. Imamo budžetsku odluku, decembra meseca usvojena su sredstva, predviđena, ona se ne realizuje. Šta smo onda podigli očekivanje kod jedne manjinske zajednice da će nešto biti urađeno? Znači, treba biti realan, ali uključiti sve. Naravno. Pa trudimo se, ja moram da kažem da je zanimljivo da skoro sa svima imamo dobru priču i zdravo pomeranje ka bolje. Naravno, ja moram da kažem ponovo, ja pogotovo kao predsednik sam od skora zvanično predsednik, od možda 5 godina dana, i slobodno mogu da kažem, ne sad zato što ja vodim to udruženje i zato što tu ovi ljudi rade sa mnom, pa mislim da do ove godine niko od prethodnih predsednika nije snašao za shodno da se bori na ovakav način na koji se trenutno borimo ja i moj tim. I mislim da ćemo, tek smo krenuli, ali mislim da smo dosta toga pomogli našim Romima, naravno ne u punoj meri, zato je naredna godina pred nama, pa ćemo sve ono što nismo odradili ove godine da krenemo naredne i tako, koliko god možemo i koliko god možemo da trajemo. Hvala, Miljana. Dušane? Ja bih htio samo da iskoristim prisustvo naših, da kažemo, saradnika koje smo hteli da nam budu ciljna grupa pored romske zajednice ovde, pošto ćemo mi ostati još neko vreme u drugoj sali da upokojimo grupu sa svojim ljudima. Ono što je gospodin Tomić rekao, da me ne shvate pogrešno, kako ide krug priče. Znači, ovaj organ koji je posetio njih, oni su dobili dojavu, da li je to prijava, da je. Oni moraju da reaguju. To je prošlo 3 dana. Oni nisu došli, oni su mogli da pečatiraju tamo taj proces. Ovde može, upravo ovo što mi pokušavamo kroz ovaj projekt, kada se radi, nekom vrstom dodatnim zalaganjem, dogovorom i to sve. Ovo je jedan pozitivan korak, da kažemo ljudski korak, ovo što ste vi predložili. Da se gradska vlast, gradi bezbednosti, ne znam, oni centar socijalni rad, ova grupa, znači romska zajednica, u slučaju, razgovara i da se razgovara s ovim ljudima. Njihov sledeći korak bi trebao da bude, ali njima one moguće daje. To ne znači da će oni to raditi. Ovo može beskonačno tako da ostane. Oni su vas posetili i ako ih neko ponovo poseže, znači može neko da bude, neko ko ima prodavnicu po ovde robi. Možete razumeti i te ljude koji prijavaju. Oni se osjećaju ugroženi, zato što ja ono što bih kod njega platio 100 dinara, vama plaćam 50 dinara. I on se osjeća ugroženi. I on će prijavljivati. A ovi ljudi će vas stalno posećivati, ali to ne znači da će vas oni, jer je praksa, znači to može se kaži, da ima praksa tako, ti tako zvani buvljaci, ne da to sve. Ovde se zakonski ništa ne može raditi. Znači, zakon je na strani onih, nije na vašoj strani. Znači, zakon je,
Mi ne možemo ovdje da stiram ništa sa advokatima, sa ne znam to sve. Mi možemo nešto drugo, pravo na ne znam, na život i to sve. Ali oni vama kažu samo uđite u tokove. Znači oni sad mogu da kazni, neko može da kazni tom davalaca prostora. Zato što vi možete tu, barim njemu da plaćate na tekući račun, recimo to. Da mu ne date na ruke, znači tu je sve bespravno. Ali niko vas, moje mišljenje, ja sam pročitao što tu piše, zato se, moje mišljenje je da su oni samo radili svoj posao, neko je prijavio, to je bilo koja inspekcija, da li je komunalna, da li je to, oni moraju da reaguju kad neko prijavio. Znači, kao što je policija mora da izlazi na teren, ako ja kažem u mom komšiluku se oni tuku, to ne znači policija sada ide da nekoga, ne, policija će ići na uviđaj, vidjet će i gotova stvar. Znači oni su izašli i pronašli su da vi nemate firme, nego radite kao fizička lica, tako da je i oni su rekli, ali prošli tri dana. Pa da, oni bili samo troje zapisali i otišli si. Ne troje oni nikad, ali dobro je ovo što je gospodin Tomić. To je znači onaj pozitivni, dajmo da vidimo. Neće sigurno, ti ljudi su zaječarci, nisu ti ljudi došli iz Beograda, to su zaječarci. Ovdje je obezbeđeno, ograđeno, unutra, tu ne predstavlja nikakvo. Pa je, znati kako, mi bolje da rešimo veće zlo, manje dostavljeno po strani. Znači, ako smo tu u gradu svi, moramo da gledamo tu, ajde da kažemo, bezbednost. Međutim, to je jednostavno, mi te ljude teramo ovdje u socijalu. Automatski. Znači, teramo. Da li to treba da radimo? Da li ti ljudi sad treba da idu u socijalu? Problem je da vide kako i da se sarađe na drugi način, da dođe do nas. Znači, ne treba. To je jedan fokus. Taj što prodaje za 100 dinara, prodat će on za 100 dinara. Prodat će on nekom. Ali, ako imamo te probleme svuda u Srbiji, i onda se u jednom gradu radi ovako, u drugom ovako, u trećem, pa čekaj o čemu se radi. Pa da vam ne pričam ja u policiji gde imam zakon, pa mnoge stvari se ne rade. Ja radim, moja policijska uprava radi ovako, Pirot radi onako, a Čačak ili Vojvodina radi drugačije. Znači ima tih različitih postupanja. Međutim, ovdje treba uneti samo malo ljudskosti. Mislim da su oni na pravom putu. Oni koliko animiraju neke bitne ljude u gradu, toliko će njima da bude bolje. Znači, treba da ih animiraju stalno, treba da postoje kontakti, ovaj okrugli sto, ovo je prava stvar. Znači, da čujem i ja i da čuju ljudi koji su nekim institucijama šta treba toj građanima romske populacije, da vidimo kako oni ovdje žive, da li se muče, da li ne, manje ili više, i to je prava stvar. Tako da mislim da je ovo odlična stvar, a mislim da su i ovi momci na pravom. Ništa, ja bih samo da iskoristim priliku da ispred udruženja kojeg predstavljam zahvalim svima vama na današnjem učešću i nadamo se da se vidimo u nekom lepšem momentu. Naravno, naravno. Hvala vam što ste odvojili vreme. Hvala i vama. Dušan Prvilović, predsjednik Odbora za ljudska prava Negotin, članica mreže Odbora za ljudska prava u Srbiji KRIS. Evo smo ponovo u Zaječaru. Mreža pravne pomoći KRIS za Rome pokriva severoistočni deo Srbije i pored onih poseta i kontakata sa ciljnom grupom iz romske zajednice, danas smo došli na jednu tribinu ovde u okrugu i posle toga povući ćemo se sa predstavnicima romske zajednice gde ćemo u fokus grupi konkretno da analiziramo koji su problemi do sada bili i kako mi možemo da im pomognemo. Ovde se sastajemo sa donosiocima odluka iz lokalne samouprave, državnih institucija, da pokušamo u duhu ove nove strategije koje treba bude prihvaćena od strane vlade Srbije i imajući u vidu da je ponovljena dekada Roma, da pokušamo da rušimo ove stereotipe o Romima. Ono što ponekad neko po automatici prihvata, a iz moje prakse i zahvaljujući ovom projektu koji radimo, Pravna pomoć za Rome, mnoge stvari sam i ja lično naučio. Vrlo je lepo i lako raditi sa ovim ljudima i vrlo su pragmatični i konkretni i znaju da istraju u borbi za svoje prava. Kratak CV, mreža pravne pomoći funkcioniše još od 99. godine, tako da to podrazumeva pored stalnih pravnih saveta, dopisa i ono što možemo da pomognemo strankama, mi dajemo i zastupanje na sudu. Od decembra meseca prošle godine, znači sad će biti godinu dana kako realizujemo ovaj projekat, posebno pružamo pravnu pomoć Romima.
Pored ovoga smo rekli pravna pomoć i zastupanje pred sudskim organima, mi pokušavamo u jednom pozitivnom i fair odnosu sa donosiocima odluka, bilo da su oni iz lokalne samouprave, bilo da su iz državnih institucija na lokalnom nivou ili komunalnih firmi, što je možda i najčešće slučaj, pokušavamo da, tako kažem, pozitivno vršimo pritisak, opet ponavljam, u duhu strategije, a strategija kaže, strategija koja treba da bude usvojena, ona je već na stolu vlade Srbije, u duhu te strategije da se dodatno svi mobilišu, da se ne sakrijemo iza zakona, da kažemo, pa to nije legalizovano, to mi sad ne možemo da vežemo električnu energiju, zato što objekat nije legalizovano, tako da strategija kaže drugačije. Dodatno se mobilizati za vreme dekade Roma i kao posebno ugrožena, marginalizowana i ranjiva grupa treba pomoći. Imamo pozitivne slučajeve, pošto imamo iskustva i ovde iz Zaječara, iz Bora, iz Negotina, da to daje rezultate. Da se razume, mi ne tražimo od komunalnih preduzeća, da je to komunalno preduzeće ili EPS, da nekome daje besplatnu vodu ili besplatnu struju, nego sve u duhu zakona. Bilo da je to plaćanje na rate, ako je ponovni priključak, ako je dug, da se izlazi u susret sa kontrolnim, ne znam, brojnim merilom tamo za vodu i tako, da se pronađe mogućnost da ljudi za vreme visokih temperatura ne ostanu bez vode, kao što je bio slučaj u Negotinu, uspeli smo to da rešimo razumevanjem te javno komunalno preduzeće u Negotinu, ili ako je pitanju EPS distribucija, gde smo uspeli sa njima, zajedno sa lokalnom samoupravom, da se lokalna samouprava da plati neke troške, bilo da je kutije, kablovi i tako dalje, a da pripadnici romske zajednice iz tih neformalnih naselja budu sami svoji finansijeri za potrošnju. Dalje, u saradnji sa lokalnom samoupravom pokušavamo da prvo vidimo u kakvom je stanju, kako su stanju ta neformalna romska naselja, jer čim su neformalna, znamo da to znači nema ni odgovarajućih objekata za stanovanje, voda, struja, da pokušamo da ih legalizujemo, u pripremi je zakon za legalizaciju takvih naselja, i drugo, da pokušamo sa međunarodnim organizacijama koje ponekad u odnosu 1:10 ulažu pare na 1 dinar opštine, oni ulažu 10 dinara radi elektrifikacije ili uspostavljanja mreže, vode i tako dalje u tim naseljima. Sve nacionalne zajednice za gradsku upravu su izuzetno bitne. Sa romskom nacionalnom manjinom gradska uprava u Zaječaru ima već ustaljenu saradnju i na neki način imamo šablone po kojima funkcionišemo. Napomenuo bih da je pre izvesnog vremena nama gost bio i Vitomir Mihajlović kao predsednik Nacionalnog saveta Romske nacionalne zajednice i mi smo tad neke stvari dogovorili i već mogu da kažem da smo krenuli u realizaciju tih stvari. Mi očekujemo i postavljanje koordinatora za romska pitanja u gradu Zaječaru, tako da već sam rekao, sve nacionalne zajednice su nam vrlo bitne, sa romskom imamo već i neke napretke u saradnji i to je, rekao bih, na dobrobit svih i na dobrobit same nacionalne zajednice, ali na dobrobit i sistema funkcionisanja gradske uprave, odnosno načina kako treba da funkcioniše gradska uprava u procesu evropskih integracija. Miljan Rašić, predsjednik društva Roma za sada. Pa ovo je veliki dan za nas, prosto mi, pošto imamo jako lepu saradnju sa mrežom KRIS iz Negotina, sprovodimo danas jednu akciju, jedan forum vezano za diskriminaciju i položaj Roma na teritoriji Srbije, pa tako i na našem lokalu. Naime, svi znamo da Romi imaju probleme što se tiče tih nekih skrivenih, negativnih ili ti pozitivnih diskriminacija koje se odražavaju na najviše kad dođe vreme za zapošljavanje, kroz školstvo, kroz ceo taj obrazovni sistem. Naime, trudit ćemo se da na današnjem sastanku sagledamo sve te neke probleme i da probamo da uđemo u realizaciju i poboljšanje tih problema. Mene samo zanima ovaj koeficijent koji je do pre nekoliko što se tiče njihovog obrazovanja,
se povećalo, ali samo da mi kažeš tačno statistički. Statistički podatak je bio da do pre jedno 6 godina je bio 0,3% naših Roma obrazovanih, sada po uvođenju pedagoških asistenata, sada je to preko 25%. Sada mi imamo i fakultetski obrazovane učenike, doktore nauka, znači slobodno mogu da kažem da je jedan veoma, veoma veliki poredak ili napredak, samim tim ide kada će se produžava, tako da ćemo raditi na tom polju što više. Miljana, samo jedno pitanje, da li postoji neki problem unutar same romske zajednice koji se ne tiče većinskog naroda? Problem unutar naše romske organizacije, pa slobodno mogu da kažem da ne postoji. Prosto svi problemi se nekako prepliću, vezani su i za većinsko stanovništvo i za naše manjinsko, ali moram da naglasim da je kod nas malo izraženije, samim tim što nas nekim vidom, ne znam ni ja zbog čega, etiketiraju kako smo mi neradni, ja to svuda pominjem, kako smo mi neaktivni, kako mi ne volimo da radimo, a zapravo naš romski narod je jako znalepo da uđe u posao, da bude odgovoran, da bude jako zahvalan svemu onome što zahteva romski narod. Još jedno kratko pitanje, dakle, zašto je dobro, zašto je važno da se sve ove institucije, gradske, evo, tu su i gradski centar, socijalni rad, evo, Crvenog krsta, lokalne samouprave, svi zajedno okupe i razgovaraju, eto, o... Pa jako je bitno prosto, jer naše udruženje, čiji sam i ja predsjednik, uskoro i koordinator za romska pitanja, zvanično, nemam jačinu samo. Prosto problemi Roma nisu jednog običnog udruženja, to su problemi globalni, znači problemi počevo države pa i na lokalu, znači sve institucije, vladine, nevladine institucije, trebamo svi da se skupimo kako bi uspeli da na jedan mali način za početak podignemo svest kod naših Roma, da prosto vratimo volju i nadu za dobrobit sutra.